gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Ja ću vas podsjetiti ko su naši prijatelji. Vitalisov Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnovlja popucale kapilare. Bioklinika Kurkuma Forte, kapsula obogaćena vitaminom C, vitaminom E i cinkom, pomažu da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima i poboljšate pokretljivost. Kurkuma Forte kapsule da zglobovi rade ko podmazani. Sa nama su i sportske kladionice Soker. One su jedan od lidera u Srbiji u konkurenciji oni koji priređuju sportske igre na sreću. Vrhunske kvote, fenomenalni bonus i uživo klađenje, veliki jackpotovi. Sportske kladionice Soker, pravi igrači na pravom mestu. Prijatelji, kompanija Moravka sa svojim proizvodima. Bilo da vam na druženje dolazi kumakum, prijatelj ili drugarica, pravi izbor je kafe kafica, a za one koji žele dodatno da se zaslade dok prate naše večerašnje takmičenje, tu su wafer napolitanke. Zatim Auto Čačak, generalni uvoznik Škoda automobila za Srbiju. Pobedniku ovogodišnjeg takmičenja Zvezde Granda doteljuju automobil Škoda Scala. NET TV Plus za sve naše ljude u dijaspori, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Bosne i Hrvatske na svim uređajima u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Vitalisov Sports Cream preporučuje se kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjuju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. I Fast Energy koji podiže energijski bilans, razbuđuje, okrepljuje telo i um, podstiče dobar provod i zabavu. Napravljen je sa prirodnim šećerom bez veštačkih konzervansa. Fast Energy. To smo mi, Bojan Nedeljković, Sanja Kužec i Zvezde Granda. I nismo sami, nikako daleko. Fantastična šestorka, spremna, raspoložena za rad, takmičenje i ocenjivanje. Đorđe David. Dobro veče, svete. Dragan Stojković Bosanac. Veče. Violeta Miljković. Dobro veče. Ana Bekuta. Sanja, dobro veče. Jelena Karleuša. Dobro večer svi. Marija Šerifović. Aj! Duplo neko snimanje, jel da? A sa ove strane Gran Produkcija. Snežana Đurišić. Dobro večer, dobro večer. Aleksandar Milić Mili. Aleksandar Popović. Aleksandar. Popis Ale, sak. Dobro, hvala. Jel imamo viška danas u emisiji ili nemamo? Mislim, može maksimalno 12, a može manje. Maksimalno može 12, ali... A ne mora! Večeras, na kraju emisije, reći ćemo ili ćemo eventualno proglasiti i reći ko od kandidata koji su ispali, koga vraćamo i ko ide dalje. Možda nećemo nikog vratiti, a možda ćemo nekog i vratiti. Srećno! Srećno! To je prava reč. Aplauz je ono što im jedino treba u ovom trenutku. Neko će zakoračiti, neko će otvoriti ovo veče. Želimo im mnogo sreće jer je ovo poslednja emisija petog kruga. Večeras podlačimo crtu. Dobrodošli u Zvezde Granda. Aleksandar Pralica i Armin Kuremović na sceni. Aleksandar Pralica iz Beograda, 29 godina, u timu Đorđe Davida. Pratiš me u stopu, Željko Vasić, prva pesma. Ovde pored mene Aleksandrova supruga, dobrodošla. To bolje vas našla. Da vidimo kako se muž spremio. Svoji nismo odavno i šta to vi, tebe sam uzeo ja. Mene uzela ti, promenit ću stare greške ljubavi,
Lepo, Mačko. Možda je nađem ja, možda jednom i ti shvatiš ko si u stvari i da ne trebaš ti učiti ljude na stvari koje ne nose u sebi. Pratiš me u stopu svaki trag, a govoriš da ti više nisam drag. Ti možeš sve, ali jedno ne možeš, za dušu da me ujedeš. Pratiš me u stopu svaki trag, a govoriš da ti više nisam drag. Ti možeš sve, ali jedno ne možeš, za dušu da me ujedeš. Pratiš me u stopu svaki trag, a govoriš da ti više nisam drag. Ti možeš sve, ali jedno ne možeš, za dušu da me ujedeš. Pratiš me u stopu svaki trag, a govoriš da ti više nisam drag. Ti možeš sve, ali jedno ne možeš, za dušu da me ujedeš. Hvala, Aleksandre. Čuli smo momka iz Beograda, a sad se prebacujemo do Ljubljane, do Slovenije. Armin Huremović, 26 godina, umri u samoći. Nikad Fetić Kakala, prva pesma. Ovde je Arminov brat Blizanac. Dobrodošao. Bolje vas naša. Da vidimo šta je Armin uradio sa Viki Miljković. Kako je pripremio ovu pesmu. Došao sam jedne noći i pijan sam bio, šaptao ti slatke riječi, nježno te ljubio. Već sutradan ja uvata se, mili, za glavu. Da me varaš s drugim, onda sam se ja zakleo. Neću tebi doći, umri u samoći. Borba, velika želja, ali viš. Vidjet ćemo. Mnogo, da, sad treba, što se kaže, vaditi kestenje iz vatre. Da. Do kraja ove pesme i sledeće. Ne nadaj se, ne varaj se, da ću tebi doći. Ne nadaj se. Ti si mene prevarila, umri u samoći. Nikad više neću tebi doći, umri u samoći. Teška, zahtevna pesma. Samo je valjao kraj. A, trema i visina kruga određuje sve to. Ponovo Aleksandar Pralica, ne znam gde si, Magla Band, druga pesma. Aleksandar spremao sa Đorđem da Davidom. Da mi fališ, da mi dobro nije, da li ponekad setiš se mene. Treba mi malo tvoje infuzije za moje vene. Ne znam da li da ustanem ili da odustanem, da te zaboravim, a nema Boga. Tako mi nedostaješ, pod kožom ostaješ ko žaoga. Raspadam se, ne znam gde si, srce mi ostalo na toj adresi. Ako je istina da tuđa jesi, na duši me ponesi. Treba mi pojačana doza tebe, polako padam, dok ti se nadam. Tako bih hteo da te vodim negde iz ovog grada. Ne znam da ustanem i
želju da odustanem, da te zaboravim, a nema Boga. Tako mi nedostaješ, pod kožom ostaješ koža oka. Raspadam se, ne znam gde si, srce mi ostalo na toj adresi. Ako je istina da tuđa jesi, na duši da ponesi. Raspada se. Ponovo Armin Huremović iz Ljubljane, Bosanac. Tako zove pesma Enesa Begovića. Druga pesma Arminova. Da li će moći da se popravi svoj utisak čudne reakcije žirija? Vidjeli smo, nema za sada ni jednog glasa, kao što možete vidjeti. Kad me pitaš koji sam znanac, ponosno kažem da sam Bosanac. Putniče druže, umor te prati, u moju Bosnu kod mene svrati. Bićeš mi, vjeruj, najdraži gost, primit ću tebe kao brata svog. Bićeš mi, vjeruj, najdraži gost, primit ću tebe kao brata svog. Ljepših žena putuješ svijetom, al Bosne nema ni boljih ljudi, ni ljepših žena. A, da, evo ovde sabiramo utiske. Da li je trema, šta je? Visina? Ja mislim da jeste malo trema. Prvi su pa. A ne znam ono... Putuješ svijetom, al Bosne nema ni boljih ljudi, ni ljepših žena. Putuješ svijetom, al Bosne nema ni boljih ljudi, ni ljepših žena. Koji sekund? Pet, jedan. Pet glasova za dvojku, u ovom slučaju Armin Huremović koji dolazi iz Ljubljane. Sa pet glasova odlazi u Baraž, predstavlja u ovom duelu Violetu. Vidjet ćemo kakva su i vaša mišljenja i svakako mišljenja stručnog žirija. I ovdje vidimo samo jedan glas za Pralicu. Aleksandar Pralica iz Beograda. David mu je mentor i sa jednim glasom, nažalost, ali tako je, večeras napušta ovo takmičenje. Selavi. Huremoviću, za tebe znamo da si imao tu lošu stvar da nisi mogao da izađeš iz zemlje. Nije. I ja moram tako da nije mogao da dolazi na probe. Nije mogao da dolazi, bila je zatvorena Slovenija, radili smo preko Vibera koliko dobro, smo mogli. Ja sam rekao, teško. Viki, nemoj sad ti napala radio. Rekao sam, dobro, nije mogao da dođe, to je to. Ajde. A što se tiče Pralice, neću da prejudiciram stvar, ali brate...
Maro, izvoli. Ja sam dobila nervni stop. Ja isto, majke mi. Znači, i Pralica, izvini, ovo stvarno nema veze sa tobom. Da, da. Ova druga pesma. I ovo repeticija ovih refrena. Ovo je, druže, znači, direktno u ludnicu da se ide odmah. Znači, mislim, magla, ne znam, možda je to tvoje interpretacije. Ja sam doslovno doživjela nervni slom. Baš kako pesma i kaže, raspadam se, raspao si se skroz. Znači, vidi. Ne, samo da kažemo, Marija, izvinjam se, televizijski gledalci to ne mogu da to, u toj meri osete, zato što to na televiziji drugačije zvuči, ali ovde u studiju je stvarno bilo pakao. Nisi pakao, neizdrživo, neizdrživo. Potpuno pojasnimo, Maro, šta je neizdrživo bilo? Neizdrživo je način na koji si pevao tu pesmu. Da. Toliko dereš se non stop u piku gore. Mislim, znaš, nije ugodno, nije prijatno. Falšo, mislim, falševe neću ni da pričam. U prvoj pesmi cijela pesma raspad sistema. Kandidatu broj 2 nisam dala glas zbog prve pesme jer je bila loša. Loša. Loša i falš. To je to. Ja mislim da je o prvom kandidatu sve rekao da, Marija je tu. Da, nećemo ga dirati. To jeste suština, nemaš se. Ja moram da budem iskren. Ne, loš. Milicija, ja moram izvoli. Da budem iskren pa kažem zašto sam drugom kandidatu dala glas, a nije zbog pevanja. Pa nisi dala prvom kandidatu glas. Drugo. A drugom, izvoli. Da, mislim, prva pesma je bila stravična, užasnija nego kandidat broj 1. Odabir pesama isto mi je bio odvrtan, kandidat broj 2. Izvini, dala sam ti glas samo zato što si dobar frajer. To je bio jedini razlog. Dobro, evo, Boske. I to je nešto drugo, kako ne? Ja sam mislio da neće niko dati. Vidim da se učutali i rekao, ajde da datnem ja. Rekao, reda radi, jer stvarno nije u redu da dobiješ 5, a nije ni u redu da dobiješ ništa. Što se tiče prvog, sve je rečeno, što se tiče drugog, sve je rečeno. Isto je. Nije tu velika razlika između vas dvojice bila. Večeras. Nije bio ni Bosanac. Nije ni Bosanac bio dobar. Nemojte to. Pustimo, pa nemojmo sad na ovoga drvlje i kamenje, ovaj isti bio. Nemoj sad da govorim svaki put Bosanac kad si izgovorio gdje Bosne nema nizak. Nemoj sad, nije bio dobar jedan, nije bio drugi, ajmo realni biti. Imali što ja problem, imam afinitet jest. Prema narodnoj muzici i što je Đorđe zabrljao kod prvog sa repeticije. Misle, verovatno je tad bila atmosfera u studiju, pa daj, dobro nam ide, igraćemo. Međutim, sad to nema veze s tim. Mislim, niste bili ni jedan ni drugi dobri. Ne, kandidat broj 1 je imao interesantnije, atraktivnije pesme. Šta kandidat broj 2 imao. Viki, zašto ove pesme? Evo sad ću da kažem kad budem ja dobila. Može, reč. Evo, ajde. Mislim, Ana je dala jednu hvala, drugu glasa. Hvala kolegama koji su zaista imali nekako razumevanja za sve ovo što u odnosu na prošli krug kakav je Armin bio. Ja ću samo o Arminu večeras pričati i to je dokaz koliko rad sa mentorima može da pomogne. Armin je jako vredan i poslušan i on želi da radi, ali ovog puta smo bili u ovom krugu hendikepirani da radimo zbog zatvaranja Slovenije. I pre toga je, znači pre nego što su zatvorili pre 20 dana je bilo vrlo upitno kad će, šta će, kako će i mi ovog puta ništa nismo mogli da radimo sa njim. Stvarno, nije bilo, da kažem, onako kao što je bilo u prošlom krugu, ali obećavam, ukoliko bude večeras prošao, da ćemo nadoknaditi sve ovo što večeras nismo pokazali i da ćemo u sledećem krugu biti mnogo bolji. Ja obećavam za moje kandidate, ako se desi i kik, pa, da ćemo dobro, raditi. Pa dobro, Bosanac, dečko je u prošlom krugu rekvali. Hoće Mili nešto da dodaj, izvinjam se, izvoli Mili. Armine, gledaj, ja tebe pratim od početka. I ti si stvarno, po meni, jedan od tih potencijala sa kojim stvarno može jako lepo da se radi. Viki, je ovo hendikep bio ili ne, ali ja smatram da Armina treba gurnuti malo i prema drugoj muzici. On treba da peva narodnjaka, daj mu neke moderne narodnjake, daj mu Šašića, daj mu, on treba da peva Crna žena. Ne, Mili, grešiš, mi smo probali i moderne, da grešiš, veruj mi. Zato ne, ne grešim, nego poslušajte me, jer dečko ima ogroman potencijal, nemoj da te, idite sa jednom pesmom ovom, jednom mu dajte da se otvori. Naravno. On mora negdje da, ovakav lep momak, ovako snažan glas. Mlad, gledaj, ove pesme, bre. On je u prošlom krugu pevao Šerifa i Enesa. I ne, Hakelu ajde, i Enesa. Ajde dosta malo sa tim, jedno uzmi tu, ali daj tako nešto, eksperimentiš i nemoj praviš ne od svakog, brate, neku... Nije sale za Viki, 21. vek, aj malo. Da. Ajde, pa što? On mora da peva narodnjake. Pa nemoj, svi pevaju isto. Viki, on mora da pjeva narodnjake koje...
pevača koji ne znaju narodnjake, a da bi dole bio groove za barnjački. To su za njih moderni narodnjaci koji nemaju veze ni sa zabavnjačima, ni narodnjacima. Vidiš kad daš pesmu Bosanac i slušaj Bosanac i pogledaj šta dobiješ. Nisi u pravu bili. Ti gledaš i gledaš šta ga kad je zapevao pesmu Bosanac. Kandidat. Gle, kad je zapevao pesmu Bosanac, samo da kažem, kad je zapevao pesmu Bosanac, ja volim Bosance, Bosanci vole mene, volim Bosnu, Bosna voli Zvezde Granda, to je sve tako. Ali postoji jedan problem. Zbog ovakvih pesama, Beograd najmanje gleda Zvezde Granda. Ne, Jelena. I u Beogradu ima propašće Beograda. Ja samo je slušam da je u pitanju gledanje ili ne. U pitanju je da treba kandidat. Ja se izvinjam, ja ću vam reći, čekajte samo moment. Pa valjda mi analiziramo gde. Beograd je grad sa najvećom gledanošću. Ne. Najveću gledanost imam u Beogradu, Jelena, to si pogrešila. Ne, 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 ali urbana populacija neće seljaka. Ti tako gledaš samo jedan određeni stil koji ti vidiš. Ovaj dečko nije za taj stil, ovaj dečko je fantastičan potencijal. Nije za ženu. On, sačekaj. O, šta da peva? Crna ženu od Šašića. Pa isto po... A nije on, zato on ne može bez trilera. Pa ti pojma nemaš. Čuti, ne brukaj se više, molim te. Ja se ne mogu obrukati. A daj se čuti, čuti. Miki, sad kad se mili, ti iritiraš kako progovoriš. Sa Miki treba lepo priti. Ti iritiraš i kad čutiš. Čutiš, čuti. Miki, ja ću ti prevesti što ono ovako iritato hoće kaže. Neka, ajde da čujemo da proba. Možda se desi čudo. Jelena, crna žena prosvjeta bila je za pevače koji nemaju trilere, koji pevaju ravno i koji nemaju ove mogućnosti koje ona. Može sve živo, može sve živo, šta počeš? Ali, šta sad treba, da ga vratim? Pa udavićeš ga, bre, udavićeš ga, nije tuki, hakala, hakala. Da sam imala priliku da radim i Taške i ja sa njim, on bi razvalio Bosanca večera svoje, ali nismo imali priliku, to je dokaz da mentori moraju da rade. Dečko, mali ste seljane, ajde 21. idemo napred. Upropastićeš moj kandidata, bre, ja njega pratim od početka. Jeste, mi smo ovde sedimo 6 godina, sad su sve tvoji kandidata. Čekajte, samo moment, čekajte, samo moment. Daj da čujemo Armina, neka nešto kaže. Čuo si oko čega se vodi diskusija. Da bi ti trebao po Miliju, recimo Jeleni, da pevaš i neke moderne pe... Čekaj, samo polako, molim te, hoću da čujem njega, da čujem njegovo mišljenje i šta on misli o tome. Izvoli. Turbo folk na radnjaki. Čekaj, bre! Tako je turbo folk, naravno. Pa iskreno, poštujem mišljenje, ali definitivno se slažem sa mojim mentorom i uvijek je upravo. Tako je. Tako je. Bravo, gotovo si. Najbolje u 20. Zarašnjaci ne treba da žive. Čekaj. Zašto ti trebaš to na nastupima da peva. On treba na nastupima. Zašto je gotov, da te pitam? Zato što to, tim putem neće doći nigdje u karijeri. Ma to što ti ne znaš taj put. Završit će na nekim svadbama i na nekim... Pa ja to govorim 6 godina. I prestanite da gurate kandidate u šator. Tako je, ja to govorim ovde 6 godina. Što si ti došao, druže, ovde u Zvezde Granda, gde su seljaci na Vrnjaci? Ja sam 30 godina Bosanac. Prave pevače za svadbe, ispraćaje vašare, šatore. Što nisi selja tako gde su kulta? Samo jedno pitanje. Zato što im daju kakalu, makalu, šikice, pikice, rikice. Jedno pitanje za vas. A onda im narodnjaci ne lažu. Da li treba, malo recimo, modernije. Šerif Konjević. Ne on. Slušaj, to treba šerif, šerif da peva, Konjević, ne on. Šaban Šaulić, pokojni, Enes Begović, recimo, takva vrsta pevača dođe i da pevaju pesmu Crna žena. Ne, oni, ali oni i to mogu da Šaban je pevo, Kobra, ono, pesme. Kobra je druga stvar. Nemoj Kobru da računaš i to. Ali ja hoću ti kažem, ima pevača. Da li Enes Begović, Hakala i Šerif Konjević treba da pevaju takve pesme? Ne, oni ne trebaju. Čekaj, oni ne trebaju. Čekaj, on ću čujem Bosanca. Pa čekaj, 60 godina i ljudi treba baš. Oni ne trebaju, znači kad njih više nema, niko ne treba to da peva, jel? Ne, ne, treba, ima... Ti hoćeš da ugasiš taj pravac. Ne, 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 ja obožavam taj pravac. Pa zašto ga onda gasi? Zašto ga onda vrekaš, ponižavaš i umalovali? Peva šerif, kažeš da je to samo za svakako. Ne, ne, sačekaj, Mili, ne peva šerif, Enes, Kuki, Šoki i Moki. Pa mora novi šerif, mora novi Enes. Pa šta, pa ti pevaš Maki, Maki. Ajde, sad ovako da vratimo film. Pa ti prvo ćeš ti putem. Čekaj, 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 čekaj. Ajde da uzmemo primer Darka Lazića. Čekajte, ovo i televizijski gledalci treba da čuju. Darko Lazić je snimio prvu pesmu Korak do sna. Ortodoksni narodnjak. Od prije 40 godina. Čekaj, od prije 40 godina.
Darko tako Lazić. Je, tako je. I snimio i drugu pesmu sa, na festivalu, onu, kako ide, isto ortodok. I onda posle toga je počeo da snima moderne pesme. Kaže on, direktore, ja bi malo moderno, i počeo neki zastoj, nešto se greška, loše dešalo. To je greška. Sada je snimio dva ortodoksna narodnjaka, vratio se na velika vrata i njegove pesme se sad pevaju ovde na Zvezdama Granda. A ti vidiš razliku između Armina i Darka Lazića? Jel vidiš? Čekaj, ja pričam o repertoaru. Ovaj može, Darko ne može. Darko treba narodnjak da peva. Tako je. Šta ne može Darko? Darko ne treba da peva ništa. Šta ne može Darko? Ali Armin treba. Darko možda peva sve, deco moja, ne može. Može, ali nije za njega. Nije to taj... A šta nije za njega? Zašto nije za njega? Od uvijek. Ajde, vas dvoje to pričate. Momci, ajde, možete idete naprijed. Doviđenja. Ne bila u koži narednim kandidatima, ali da se oni sada ne bi osetili možda ugroženo ili indisponirano, ajde da samo malo damo malo veći aplauz, da zaboravimo ovu raspravicu i da čujemo lepe pesme i lepo pevanje. Hamza i Belma dolaze na scenu. Hamza Sokolović iz Konjica, Belma Husein Efendić iz Tuzla. Jedan bosansko-hercegovački derbi. Hamza 25 godina, u timu kod Dragana Stojkovića Bosanca. Volim da te volim, Radoslav Rodić Roki, prva pesma koju nam donosi ovaj momak iz Konjica. Ovde su majka i sestra, dobrodošli. Jedni kažu da sam zaljubljen. Uvek! To! Drugi kažu da sam izgubljen. Jedni kažu ovo, drugi kažu ono, a ja kažem da sam samo tvoj. Jedni kažu ovo, drugi kažu ono, a ja kažem da sam samo tvoj. Sudbina. Volim, volim da te volim. Volim da sam samo tvoj. Ti si žena mojih snova. Ti si moja sudbina. Lepo. Promenili smo imidž, stil, sve, za ovih par godina. Po preporukama. Je, preporuki sve. Da. Neka, neka. Morali smo to usvojiti. Volim, volim da te volim. Volim da sam samo tvoj. Ti si žena mojih snova. Ti si moja sudbina. Moja sudbina. Ajmo, Belma. Ajmo, Belma. Iz Konjice prebacujemo se za Tuzlu. Belma Husein Efendić, 19 godina ima, u timu Jelene Karleuše. Da sam ja netko, indeksi, prva pesma. Majke i brat su ovde. Dobrodošli. Hvala. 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 Da sam ja netko, pozvala bi sve dječake, dala bi im igračke i pustila ih da se cijeli dan igraju i jure. Radili bi divne stvari, prekratki bi bili dani, voljeli bi svoje škole đaci. Da sam ja netko, katastrofa. Izbrisala pore, učinila da očevi ih vole. Davnu ljubav da im vrate i da mirno žive svoje sate. Da sam ja
Ana Bekuta je dala svoje glasove i za Hamzu i za Belmu. Ponovo Hamza Sokolović. I kad me svi zaborave, legendarni hit Marinka Rokvića, druga pesma, Momka iz Konjica, koji je radio sa Draganom Stojbićem Bosancem, koji kaže polako, to znam samo zajde. Boli me uvek kao sad, i kada ne bude mlad, i kada dani ostave, na mome licu tragove. Da, svaka čast, bez obzira što... Počela ga je ometati! O njoj ružu ja nemam! Jel ovdje kod nas se sve dešava onako? Pa da, nikad se ne zna šta će se desiti. Pošteno! I kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži. Bravo, Sokolović! Ne prilazi mom kandidatu! Tako je, Belma iz Tuzle. Ako je vrijedilo išta, Vana, druga pesma, još jedna zahtjevna kompozicija, koju će mlada Tuzlanka morati da predstavi se. Da sad imamo tri glasa u igri. Čekamo ostatak. Trema je tu. Trema je tu. Trema je tu. Prsti idemo, su. Belma! Jao i... Sad kad si rekao svoje, kad ti je pao kamen sa srca i kad si slomio moje za sva vremena, pokupi stvari i idi, i ako želiš zaboravi me. I uvo, Mili, Marije, komentarišu. Tu se traže one finese. Filigranski rad već, za šesti krug. Ako je vrijedilo išta, ne ostavljaj me. Za sve što je bilo, daj se potrudi. Mada se rastanemo kao ljudi. Da vidimo, 5-5, 5-4. Što je urađeno, urađeno je. 6-4. Pa šta sad? Brojala. Malo posle mene, nema veze ako se usvaja. Ali sam brojala. Brojala, u redu. Koliko? Dobila je tvoja Belma, vaša Belma. Koliko? Ne, čekaj, nije, stani, Marija je glasala. Koliko ima glasova? Belma ima 4, a 6 glasova ima Hamza Sokolović. Dakle, 6. glas je pao nakon moje reči, ali Marija je rekla da je brojala i da je to bilo u okviru 5 sekundi. Hamza Sokolović ima 6. Tako da Hamza Sokolović iz Konjica odlazi u naredni krug takmičenja. Evo, možeš da priđeš. Dođi Hamza svom Konjičaninu. Belma ima 4. Doj svom Bosancima, svaka čast, svako. Pjela se ko sad. Belma Husein Efendić, 4 glasa sa 4 glasa u Baraž. Bio je 5. glas Snežin, ali ona umeđu vremenu odustala od tog glasa i na kraju je brojka 4. Objasnit ću kad mi se da reći. Mogu ja? Da. Ne, prvo očeo čujem Jelenu, šta je smetalo? Molim?
Pa šta je bilo? Šta, ja sam spustio glavu kad si tamo bila. Šta se dešavalo? Dečko, broj jedan, ja bih te zamolila. Sada si smetao kandidatu u najtežem momentu pevanja. Dekoncentrisao sa ružom i tvojim budalaštinama u momentu kada peva najteži moment pesme. Sada si to uradio mom kandidatu i nemoj više nikada nikome. Zato sam ti prišla da budu iste, i umetala si ga iste, isti jedan, odnosi kao što si ti njoj smetao. Nije i dekoncentrisao. Bosanac, kada ja pričam, a nemoj molite, da, nemoj ajde da, ajde skrati iz dvije riječi, konačno nešto kaži, nemoj mnogo da pričaš. Ok, vrlo sam rekla, ali nemoj me prekidati, pošto... Hoću da te prekidam, pričaš o mom kan... Ti si dosadna. Pusti, neka ajde, kaže, pa ću tebi da... Pa tebi ću dati glas odmah. Nemoj, tako da, puštaj da radiš. Ovo ću ti dati glas. Neka ona kaže šta ima, pa ćeš onda ti reći... Ovog puta će te mentori prvi pričati. Sačekaj, molim te. Završi, Jelena. Kakva nekultura. Ma kako si kako ti neko... Kako dripačko ponašanje. Ti si bre jedna... Kako, molim? Čuti bre. Ne, nemoj da napadaš da kandidata ja na takav da način. Obrazloži lijepo. Evo, dečko se omaklo, nisi trebao Hamza u sred pjesme davat ružu. Nisam završio. Imao si najbolju namjeru. Kaznit ćemo te zbog toga sljedeći put. Jelena je izašla, podvalila ti je pazduh pod nos. Ti si iskobeljio, otpjevao si jedan, jedan. Ta Belma nije pjevala nisam na nivou koji se očekivao. Evo, ja sam rekao i odo. I okay, bravo Hamza, bravo Belma, možeš biti bolja. Nešto se sa glasom desilo i tačka. Hvala. Evo, ti sad pričaj koliko hoćeš. Ajde, majke ti, počela si da ovde vidim, krojiš kapu vidim svima. Prvo, ajde, Saša, moram da ti kažem stvar. Ovi matorci, sa ovoliko nepoštovanja... Da si ti mlada. Sa ovoli, ja sam vrlo mlada, za tebe moguće jedna da ti budem sram te bilo. Sram tebe bilo, da si čerka, onda toliko si se odnosila kao prema ocu. Toliko si iritantan. Sram ti nekad bilo znaš da budeš simpatičan, zato što si busana. Nemoj biti dosadna. Ali gledaj, toliko nekad znaš da budeš odvrtan i zajedljiv, nekulturan. Ovo nepoštovanje koje pokazuješ prema svima, u tvoje ustajanje i prekidanje svih, je toliko odvrtno. Veruj mi, i ono malo u Bosni što te volelo, više te ne volelo. Dobro, ajde da čujemo sad šta se ovdje desilo. Evo, Snežana, ti si povukla glas za tvojku. Jesam, jesam. Kandidat broj 1, neću te komentarisati, dobar si bio. Dobro, dobio 6 glasova i tu nemaš kandidat broj 2, devojka, u drugoj, prva mi se nije dopala, mnogo neartikulisanih tih nekih tonova u visokim tim lagama, nije mi se svidelo, nije mi se svidela ta boja glasa u tim deonicama. Kad je počela druga pesma, sve je bilo dobro i ja ti dado glas i onda si ponovo krenula gore i to je nešto što se meni nije dopalo, a onda sam uradila ono što retko kad radim, pogledala i mislim da je ovo realno stanje za ovo tvoje izvođenje. Niko ovde od vas nije nemuzikalan, niko nije loš pevač, ne biste bili u petom krugu da ste loši, ali je stvar trenutka kako šta odaberete od pesama sa svojim mentorima, kako se predstavite ovde na osnovu toga i ja i sigurno sam sve kolege glasaju. Ovo, po mom mišljenju, večeras je bilo taman ovako za četiri. Smatraš da je kandidat broj jedan bolji pevač od Belme? Večeras je bio bolji. Pusti ti večeras, generalno. Pusti ti generalno, večeras je bio bolji. Mene samo pa interesuje, da li je na vašu odluku uticalo što je Hamza prišao? Da ne, li to je bilo meni je to bilo vrlo tako lepo, kamaradski. I ona nije ne, pogrešila, ali, ja sam nije pogrešila. Čekaj, mili, molim te, Saša. Ne, samo vas pitam, samo da ne može dobrog pevača da omete neko ko dođe da mu poljubi ruku i da mu da cvet. To ne, ali ona je tu dobro i opela. To se ne radi u sred pevača. Imao je solo. Solo, moment ili kad je završila pesma. A ne u sred, to pa na on kleči i daje ružo. Man bre, prijatelj. Ja znam da si ti posanac, ali koristi mozak, bre. Ali je dobro otpevala tu. Otpevala je tamo, ništa nije pogrešila. Ali je dekoncentrisao? Nije. Maži nije. Zato ima četiri. Ajde, bre. Ne. Marija, izvoli. Ima četiri glasa. Ajde, dobro. Ako hoćeš, Marija. Ovako, prvo pitanje. Hamza, da li ste se, zapravo, da li si sa Belmom razgovarao da ćeš nešto napraviti, neku foricu u prvoj pesmi? Jeste, jeste. To je bio naš dogovor. Da, sačekaj. Dakle, Belma je za to znala. Ali u kom momentu? Čekaj. Ali u kom momentu? Ne u najtežem pevanju. Stani. Ali je dobro otpevala Jelena, baš tada je dobro otpevala. To se tako desilo. Imala je muzički deo gde je mogao da priđe. Ajde, bre. Evo, mogu da kažem ja? Nemoj, molim te. Možeš. Aj, nemoj. Ja ti dajem reći. Ma ne želim. Pa če, ja želim da čujem. Šta ćeš ti da kažeš? Bio je dogovor, znači, na početku moje prve pjesme.
Ja sam stvarno odmah želio da dam ružu. Ali si ti izabrao da lepo otrebaš, pa joj da daš ružu, kad dok ona peva. Ali onda mi je Belma prišla i kaže, jao, pa ja imam u tom dijelu pjesme, u refrenu, svi bi ruže ženama tako, poklanjali, da. Tako nešto. I kao da to tako bude je, fora, tako, ja sam da, tada samo pričao. Da, da, to je bilo taj. E, to je bilo. To je bilo super, bre, mama, kajde. Belma, da li je istina da si mu to rekla? Samo, da ili ne? Ja sam mu rekla da dođe na ružu, malo je zakasnio, pa sam ja mislila šta je bilo s njim. Ali on je došao, mislim... Ali tačno je... kad je u pesmi ne, ruže spomenuo. Ne, neko je zakazio, nemoj da završi, molim. Nemoj da ga... Ne. Izvoli Marija, tišina svi! Znači, kandidat broj jedan, dobro si pevao, to što si pevao večeras, pevao si jako tačno, iz kruga u krug sve bolje. I to je to. Sad, koliko ti možda napreduješ, možeš, ne možeš, trte, vrte, nemam pojma. Može, može, može da ti ne kažem kako može da napreduješ. Ali to što si pevao jako lepo i jako tačno. Prva pesma pogotovo. Hvala vam, Belma. Uopšte, kako da ti kažem, bilo bi sada bez veze da ovde ja objašnjavam šta si ti pokazivala do sada, okej? Okay? Znači, da. Ti si strašna pevačica. Ti pevaš fantastično. Ja obožavam i tvoje ludilo, i tvoju energiju, i tvoje visine, i dubine, i širine, sve. I sve si radila kako treba. Međutim, ja naprosto mislim da s ružom, bez ruže, ovo nešto nije bilo okej. Okay. Večeras, hvalilo mi je tvoje snage, daj napadni me, daj nokautiraj nas. Završnica. Falio je final touch, falilo je volumena, falilo je strasti. To ne umanjuje da si ti pevala tačno i u tonu, kako ti kažem. Ali kao da tu nisi bila ti. Malo mi se stvarno grlo osušilo u pola čak prve pjesme. Je li ona falširala, se... Marija, jedno ne. Pitanje? Ne, ne, ne. Okay. Ne. Pošto je neko ovde rekao da je bila previsoka, ne, mislim ne, ne. Sve. Niko nije to rekao. Niko je rekla. Ne. Ko je rekao? Ja sam... Ti, ne. Gospođo... Nije rekla. Pazi šta ja pričam, okay, pa onda nisi rekla komentariš. Da je bila previsoka. Ne. Nije rekla. Da je, čuti. Da je nje, da njena boja glasa i njena interpretacija u tim visokim lagama si, mi se nije dopala. To sam kazala. Koju grešku je napravila? Nije ona napravila grešku, to je to. A nije napravila grešku? To je to. To je stvar interpretacije, ništa drugo. Da, bome. Mi pričamo o interpretaciji. Pa čula bi sve vas zajedno kako biste otpevali ovu vanjenu pesmu u ovoj intonaciji. A ostavi se ti nas, Jelena. Ostavi se, pa ona otpevala bez greške. Nije. Evo, kao što vidiš, Mariju i mene nije. Pa gledaju te milioni, bre, ćuti, molim te, gledaju te milioni. Pa nažalost, tvoju i tebe gledaju. Kako nije, bre, be, otpevala fantastično. Ćuti, bolje ti je, Jelena. Ne treba, ne, ti se nešto na mora. Ali ovde pričamo o dve stvari. Ne ti si odlična pevačica. Niko od nas tebe ne treba da brani. Mi ne pričamo ni o falševima na ovom. Mi samo pričamo o tome da li je nekom prijala interpretacija ili nije. Da li ste ovom radniku iz pošte, bre, šest glasova koji ništa napravite, neće pored ovakve zvezdeti, pa dobro, ništa. Ti za koljic, brate. Onda ovo treba da bude možeš zvezda pošte. Da ješ. Onda možeš treba ovo da bude zvezda pošte, a ne zvezda granda i to je to. Ajde, idemo pošta. Ti si jedini muški predstavnik Hercegovine, druže moj. Znaš ti, čekaj, nismo svi redni. Samo Sanja Boban iz grube. Dobro, ajde. Idemo dalje. Belma, raspali u garažu i to je to. Hvala svima, hvala mom mentoru, Draganu Stojković Bosancu. A ti brate, sa šest glasova, ajde. Hvala puno, svako ajde. Dobro. Pošta! Pazi, imao si čas da ti Jelena priđe, razumeš, da ti kažu. Da, to je najbolja. I da te ne dekoncentriša, pa ti si majstor, bre. Đorđe, pazi. Zorana i Marko izlaze na scenu, Zorana Mićanović iz Šapca, devojčica devojka ima 16 godina, Marko iz Štrpca sa Kosova i Metohije ima 30. Zorana kreće sa Preboliću Zorice Brunclik. Zorana peva Zoricu, interesantno. Aleksandar Milić Mili je mentor, a ovo su tata i mama. Dobrodošli. Hvala, ovo je da vidimo kakva je energija, šta se dešava na sceni i kako će Zorana da iznese ovu pesmu Zorice Brunclik. Ako ikada s drugom poželiš veću sreću, preboleću, preboleću. Ako ikada s drugom želiš veću sreću,
16 godina. Preboleću, preboleću. Živeću tada sama, možda još dugo, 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 dugo. Živeću tada sama, možda još dugo, dugo. Pita se Jelena, je li 16 godina? I rekao, jeste, Jelena 16 godina, samo što mi Jelena nije čula. Marko Petković iz Štrpca, Plavuša, Kića Slabinac. Supruga nije Plavuša, ali dobrodošla. I Štrpca u meni plaču, jeca, je li mi bol što ne zna stati? Nije lošo. I pitam se, zar tako mora biti? Za život je tako htio, zar tako mora biti? I sve dok budem gledao ja njenu kosu, plavu kosu, kako si ja. I sve dok budem gledao ja njezin lik, kad ću ja. Bravo. Ja znam, njezin život pripada drugom. Tako je, lutko. I stvara mi bol što ne zna stati. Odličan. Plačem jer nisam kamen. Plačem što moja ne možeš biti. I sve dok budem gledao ja njenu kosu, plavu kosu, kako si ja. I sve dok budem gledao ja njezin lik, divan lik, plakat ću ja. Supruga zadovoljna? Bravo! Dobro, odlično. Hvala. Tri glase dobije Marko posle svoje prve pesme. Li ste da vam pevam, da vam pevam pesme žive, noćas duša plače, njegove su oči krive, što mi noćas duša plače, njegove su oči krive. Neku mi te crne oči, neku mi te ruke bele, ponova bi moja nedra u zagrljaj njegov tele. Neku mi te crne oči, neku ni te ruke bele, ponovo bi moja nedra u zagrljaj njegov tele. Dragan Stojković Bosancu, Srdaku, zajedno s Marijom Šerifović, Aleksandar Milić, vidi ako ga niste vidjeli kako igra narodnu muziku, sad možda ga vidite. Ne kunite crne oči, Vesna Zmijana, legendarni hit. Za sada
Zorana ima dva glasa, Snežana i Bosanac. Ne kunite crne oči, ne kunite ruke bele, podala bi moja nedra u zagrljaj njegov tele. Ne kunite crne oči, ne kunite ruke bele, ponovno bi moja nedra u zagrljaj njegov htele. Hvala lepo. Cico, hajde, kako te zove? Jovana. Samo Jovana. Ne kaže hajde Cico. Pa kaže. Žeš ti do sna, Cico, samo nećeš da me pogledaš. Eh, malera, možeš, a nećeš da mi daš. Možeš ti do sna, Cico, samo nećeš da se poigraš. Eh, malera, možeš, a nećeš da mi daš. Hey, a ti se lomiš, lomiš, nikako da prelomiš. Kažeš hoću, pa neću, pa ne znam, možda videću. A ja, ja sve od sebe dajem, molim te i navaljujem. Vuče me, vuče me to, malo da, malo ne, malo sve, hajde Cico bre. Opa, Ognjen Radivojević, jel? Malo smo i zaigrali. Jeste tako, trema najbolje leči. Naj. Ti se lomiš, lomiš, nikako da prelomiš. Kažeš hoću, pa neću, pa ne znam, možda videću. A ja, ja sve od sebe dajem, molim te i navaljujem. Vuče me, vuče me to, malo da, malo ne, ti co bre. Hajde! Bravo! Da vidimo, 5, 5, 6, 5. Pa dobro, ajde. Evo ga 6, 6. 6, 6. Ja ne znam što da progovorim. Čekam da bude što više glasova. I bio je maksimum, svaka čast. 6, 6 za oba kandidata. Dakle, Zorana Mićanović iz Šapca. Maksimalnih 6 isto se odnosi na Marka Petkovića. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošao, vaši mentori tu ponosni. Mara, pazi Maru, Mara. Pa usporila ga je, nema kud više. Broji, broji do 5, broji do 5. 2. Da, koristi svo svoje pravo. Ne, da, dobro, redu. Ja dajem dva glasa. Može. Može. E, sad smo ponovo na nuli, zato što ovo ništa zvanično ne znači, dok ne dobijemo i ono drugo glasanje, a to drugo glasanje će rešiti situaciju. Ali ovo je interesanta stvar, ovo je interesanta stvar. Zorana Mićanović je tačno duplo mlađa od Marka Petkovića. Dva put 15, 30. Ti si 30 godine, tako je, tako. Ona je 2 put 15, to je 30. Kako 15? 16. Nije još napunila 16. Za 4 dana, za 4 dana punim 16 godina. Imaće, Zorana, ti još nemaš 16 godina. Nema. Ne, 15. Ja nikada nisam videla da neko ima takvo scensko ponašanje, takvu samouverenost, tako da peva, tako da, takav bezobrazluk u pogledu. E, to ćeš posle pričati, ajde, daj prvo da glasamo. Ajmo. Daj prvo da glasamo. Idemo, ugasite tastare. Prema tome, kandidat broj 1 Zorana Mićanović, Šapca, ja broj 2 da mi... Marko Petković i Štrpca, šš, jedan i drugi. Nemoj ništa da misliš. Čekaj, daj da prvo, jer stvarno su dobri oboje, da iskomentaršemo, pa onda da, da vidimo šta ćemo. Ne može, mora prvo da glasamo, dobro. To je uvek tako, jer posle ćete pričati i navoditi na neke glasove. Pa, idemo, 3-4 sata. Ja sam rekla u isto vreme, 3-3. Ovo nije bilo u isto vreme, ali nema veze. Niko nije gledao, nismo se ni pogledali. Nismo se pogledali, 3-3. Vi ste poslednji, 3-3. Izvoli maestro.
maestro, pucaj. 3-3. Može... Ne, ne, ja pucam na kraju. Dobro, komentari, mogu? Ajde, može, ovako, kreće Maro. Devojčica od 15 godina, bilo je grešaka, ali vidi, imaš 15 godina i to što si pevala je bilo okej. Okay. Mislim da je možda Sneža najadekvatnija da komentariše sve greške koje su se dogodile neće, u toj pesmi. Ove, ali okej je, okej je. Ti si veliki potencijal da nastaviš tu lozu te muzike, tog stila. Tako i ja ti u tome želim svu sreću i meni je to lepo, meni je to super. Puno, ali moram da kažem da sam se puno uplašila i verovatno. A nema potrebe, brate. I to je razumljivo. I to je razumljivo. Kako da se ne uplašiš, imaš 15 godina. Sa druge strane, kandidat broj 2, bio si odličan večeras, stvarno. Dobar ti je taj sako Boška Jakoljevića, sigurna sam da je on. Moram da se zahvalim Dejanu Milićeviću, naravno. Da, a sako je Boško. A sako je Boško. Ali vidi se kad deki radi. Da, da. Evo, pogledaj on u crnom, šljokičastom, ono belo. Stanite jedan pored drugog, molim vas, samo stanite jedan pored drugog. Stanite jedan pored drugog. Jedno pored drugog. Ovim putem proglašavam. Kao umetničko klizanje. Da, da, dakle, Marko, dobar si bio, standardno dobar. Meni se, ono što je važno kod tebe, što sam primetila, držiš pažnju. Ja bi se ubila kada bih izašla na scenu i da dozvolim da neko uzme nešto, telefon, da nešto drnda, da nešto radi. Ne bre, gledaj me, slušaj me. Ja sam tebe gledala, slušala, sve ti verovala, čestitke. Dobro, da čujem šta će vam kaže. Evo, Snežana, ajde. Marko, bravo. Jednu zamerku nisam našla, odnosno čula nešto, bilo šta što bi mogla da prokomentar. Svaka čast. Devojčice, ti si bogom dana da radiš ono što ja volim i meni slični pevači. Takav talenat je stvarno nešto što samo Bog može da da. Sad je samo stvar da se pravilno usmeriš da to što imaš, a imaš mnogo, govorim o pevačkom kvalitetu, imaš mnogo, mnogo, mnogo. Samo da kanališaš, usmeriš kako treba. Pevala si pretežak repertoar večeras i lepo si se izborila s tim što samo bi na dve stvari ti ukazala. Dosta tamo s kašljanjem. Ako ikada s drugom, pa tu tek uzmeš vadu, poželiš veću sreću. Znači, samo ti te finese trebaju. Seckala si puno, očigledno je da je trema uradila svoje i ono što bi ti stvarno od srca rekla, neka ti Bog da sve najbolje blagom majci što te rodila. Hvala vam puno. Nema na čemu. Dobro, da čujemo Jelena, šta kaže Jelena? Pa, rekla si da si imala veliku tremu. Da. Kako onda pevaš dete kada nemaš tremu? I nisi i čula u studiju, sam i ja čula. Bolje. Ja sam je slušao u studiju. Bolje. Slušao sam je u studiju u Grandu, kad je pevala jedno desetak pesama, mislim... Moram da kažem jednu stvar, ali nepogrešivo se vidi ko će da bude uspešan, ne samo u ovom poslu, nego generalno u životu, po načinu na koji gleda. Pogotovo kad je u frci, znaš, a ti si, kad je frka imala pogled mlade predatorke. Ovaj život će biti velika borba, a ti ćeš biti veliki borac, to se tebi vidi. I ja moram da kažem, za 15 godina skidam ti kapu. Bravo, devojčica. Hvala, sa druge strane, Marko, ovo je bilo tvoje najbolje izvođenje od kada se takmičiš. Tako je. Nikada bolje nisi pevao. Hvala. Pesmu broj 1 si otpevao stvarno da ustanu svi i da ti aplaudiraju. Bravo za mentora. Ovo se zove rad, ovo se radi, zove red, disciplina, slušanje i puno, puno, puno želje da se uspe. Čestitam oboma. Dobro, Vikić. Hvala puno. Vikice, sve pohvale za oba kandidata, samo što je moja podrška otišla za nekog ko peva tu vrstu narodne muzike, taj narodnjak, takav narodnjak, sa toliko godina i tako izgledaš, ti imaš sve. Ti imaš sve da zaokružiš i da budeš naslednik jedne prave priče koju retko ko ima u ovom takmičenju. Zato sam se opredelila za tebe, jer kad, kako reče Sale, ti 15, a Marko 30. Znači, duploma Marko, uprkos tome što si ti večeras bio fantastičan. Kako reče Jelena, jedno od tvojih najboljih pojavljivanja. Sve mi se dopalo. Od stylinga, izbora pesama, tvoje interpretacije, sve, sve, sve. Ali Zorana, ti si budućnost ovog posla i velika, velika podrška za tebe.
Samo drugi put malo lakši repertoar. Ono što pre možeš da... Da iznesiš kako možeš sve da peva. Ne, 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 ona može sve da peva. Ali još teže, ali samo da se oslobodim. Ali da bi ovo pevala mora da sazri. Pa jesi, zar se nisi sad oslobodila? Pomoći ćemo. Sad jesam, sad mi je super. Sada, bre, sledeći krug, molim te. Pomoći ćemo joj. Vidi. 300%. Tako je, samo tako može u ovom... Evo, sada je pustio maticu, bolje će... Odlično si bila. Ana, izvoli. Marko, evo od tebe da krenem. Perfektno si pevao večeras. Mislim, najbolje u životu. 24. april, bravo, majstor. Obe pesme, kad je krenuo Kićo Slabinac i ona strofa emotivno do besvesti, tu si me već kupio i tu sam ti već dala glas. Što se Zorane Mićanović tiče, ja sam imala priliku malo da je slušam u studiju dok sam vežbala sa svojim kandidatima. Ona je zaista veliki potencijal i iz kruga u krug čuje se Zorana da ti napreduješ, da postaješ sigurnija na sceni i to sve stoja. Dobro, Bosanac. Evo ovako. Izvinjam se samo jednu stvar. Bosanac, ti si radio ovu pesmu Nekunice crne oči. Jes. Bravo, majstore. Odličan si bio. Odličan. Spremljeno, nadahnuto, sa tim osmijehom u pjevanju. To drži intonaciju, to drži izraz i to drži ono što je Marija rekla, slušaj me, slušaj. Jer kad mi kažeš ovako, slušaj me, a zamisli kad mi kažeš, slušaj me, razlika je ogromna. Tako. Bravo, majstore. Hvala, hvala najlepše. Što se tiče ove curice, vi dušo moja, ti si stvarno narodnjak i po. Ja sam htio glasati za tebe iz petnih žila, ali morao sam podržati Milija u odnosu na program koji si pjevala. Staromodan, davno sniman. Kome ove pjesme trebaju? 300 miliona, biliona, hale i to. I onda sam dao kandidatu broj 1, inače to ja tu muziku volim polovično, zato sam tebe htio na neki način da opravdam svoje glasanje, ali ti si fantazija. Ima jedna stvar, vremenom ćeš shvatiti da imaš i suviše safta u pjevanju, što bi rekli u Bosni, trilera, ukrasa. Probaj ih stavljati samo malo gdje treba. Ti si savršena. Bravo, dušo moja. Tako pjevaju moji Šapčani. Tako je. Jelena, da li si čula šta je čovjek rekao? Da se slaže sa svojim... Ne, rekao je ta, bravo, bravo Zorana, tako pevaju moji Šapčani. Da, pa njemu je Zlatan Ibrahimović njegov. Pa njegovi su i Kinezi. Ronaldo je njegov. Ja, njegova po potrebi. Pa dobar čovjek voli i narod, voli i sve. Ne mogu ja da mrzim. Moj Hošimin. Daj još jednom. Daj još jednom. Djeco, dajmo jedan aplauz za oba kandidata. Bravo. Bravo. Dobro, Đorđe. Sve su ti rekli što sam ti govorio na probi. Ali bukvalno taksativno, svako ponaosob. Ono što smo ostali dužni Snežani i Bosancu od onog jednog prethodnog kola, to smo sad uradili i suknuli na te gornje tonove. On to može, to smo uradili radi dužine matice. Hvala ti na poverenju. Sad ćemo vidjeti šta nam je dalje. Da li idemo u barage ili u garage? Dobro, Mili. Hvala pa. Kandidat broj 2, čestitam. Snažno, tačno. Ne, nema, ne, ne, nemoj, nemojte da pričate. Dobro, ajde, pusti me da kažem tri reči. Samo pričajte o vašem kandidatu. Prestani da me prekidaš. Ne, ne, a nemoj da pričate. Prestani da me prekidaš non stop. Neš proći za. Htio sam samo da pohvalim snagu i tačnost. Ništa više. Hvala. Gle, ja hoću da se zahvalim žiriju ovo što su rekli za Zoranu. Jel znate koliko smo se borili kad imala tri glasa i kad smo na bini vas ubeđivali da je to stvarno nešto što se rađa jednom u 30 godina. Ali sa druge strane, to vaše oduševljenje, kako ona izvodi tu narodnu muziku, ja želim da nadogradim. Lakoća. Lakoća izvođenja. Lakoća, sve. Gledajte, ja sam, kad smo se zezali u studiju, čak ima na mom Instagramu, ona je pevala Parni valjak, rock pesmu, znači zeznutu, tešku. Ja vam ne mogu opišem kakve su i gde su granice koje Zorana može da pređe, a daleko su još i na ovo narodno super, ali daleko još i od narodne muzike. Daleko je sunce. Daleko je sunce. Sunce je za nju blizu, ali ona može da peva sve. Dođi vamo.
Kako ćeš odlučiti? Šta je sa mnom? Bez mene Parica! Novčić! Bez mene i Marije Parica! Nema Novčića! Nema! Nema Novčića! Morate da shvatite da je čovjek rođen 24. aprila, kada i ja. Pa šta? U sratu bilo. Vidite, to je sudbinski. Idu oba. Druže, pevaš majestrano i ja bih volao još jednom da te čujem, da znaš. Hvala. To je to. To je to. A mogao je Saša da podigne i obe ruke, ali to se u ovom trenutku nije dogodilo. Naravno, čestitamo Zorani na ovakvom uspehu. Bravo. I naravno, Baraž je ponovo tu za Marka. A mi smo veseli i raspoloženi da čujemo naredni takmičarski par u okviru petog kruga i naravno da im želimo mnogo sreće. Tamara Selimović ima 21 godinu iz Šapca, Srđan Stanić, 18 godina iz Halmštada, iz Švedske. Kreće prva Tamara Selimović u timu Marije Šerifović. Kad bi me majka ponovo rodila, Zorica Brunslik, prva pesma. Ovde pored mene je Tamarina sestra. Dobrodošla. Bolje vas našla. E, da vidimo kako je Tamara pripremila ovu pesmu. Šta je uradila? I kako se bori u ovom petom krugu? Kome tajnu da poverim, sa kim tugu da podelim? Kome reši teške boli, kada srce ludo voli? Kome reši teške boli, kada srce Za sada su reagovali Jana Bekuta i Snežana Đurišić sa glasovima, pokazuje i Snežana podršku. Ako ona uopšte gleda ka njima i ako uopšte vidi šta oni rade tamo. Mislim, neki kažu da vide, neki ne vide, neki samo uđu u pesmu. Mi ovde vidimo sve. Škoko kamari imamo ovde nadzorni. Tebe potražila i sa tobom sreću podelila. Bravo, Tamara! Bravo, hvala, bravo, hvala, bravo! Tamara. Hvala, iz Šapca se prebacujemo za Halmštad. To je u Švedskoj. 18-godišnji Srđan Stanić. Hajde srećo moja. Šaban Šaulić, prva pesma. Tata i mama, dobrodošli. Aleksandar Milić, Mili. Kaže meni Mili da Srđan zna 2000 pesama. Pa. Hajde, srećo moja, da se zakunemo, da nećemo nikad, da se rastanemo, da nećemo nikad, da se rastanemo. Hajde, srećo moja, ćeš mene uvek grliti, ljubiti. Hajde, srećo moja, zakuni se ti, da će naša ljubav večno trajati. Hajde, srećo moja, zakuni se ti, da ćeš mene uvek grliti, ljubiti. Hajde, srećo moja, zakuni se ti, da
će naša ljubav večno trajati. Bravo! U isti moment, kao foto finiš, Ana Bekuta i Jelena Karleuša, pridružio se i Bosanac. Evo, njih dvoje već imaju 6 glasova, 3-3 je. Ajmo dalje sad. A? Naravno. Da to raste, da bude inflacija glasova. Ajde srećo moja, zakuni se ti, da ćeš mene uvek grliti, ljubiti. Ajde srećo moja, zakuni se ti, da će naša ljubav večno trajati. Ajde srećo moja, zakuni se ti, da ćeš mene uvek grliti, ljubiti. Ajde srećo moja, zakuni se ti, da će naša ljubav večno trajati. Bravo! Ajmo, hvala, Tamara! Hvala, Srđane, ponovo Tamara. Baš nas hoćeš obac. Ovaj, današnje emisije. Mađi je, jel? Da. Zlata Petrović. Druga pesma. Devojčice, devojke. Ajde, da kažemo iz Šapca. 21-godišnje Tamare Salimović. Mentor Marija Šerifović. Roka! Ubile me, ubile tvoje mađije, ubile me, ubile tvoje mađije. Ajmo! Imamo još jedan glas Dragana Stojkovića Bosanca. Zanimljivo ovde, a? Jeste. A si napeta? Jako. Vidim po tebi, zračiš mi ovde. A dobro, aj polako. Možeš ti da igraš kao publika? Teško, a? Nogice se... Ajmo! Da si ne ispit. Ljudi moji, bolesna sam ja, al za bolest moju nema lekova. Ljudi moji, bolesna sam ja, al za bolest moju nema lekova. Danima i noćima ne znam šta mi je. Danima i noćima ne znam šta mi je. Mora da su neke lude mašije. Ubile me, ubile tvoje mađije. Ubile me, ubile tvoje mađije. Opa, jesi videla nekad da zajedno igraju Viki i Jelena Bosanac? Sad evo. Evo ja, istorijski trenutak. Neverovatno. Da mi neko priča ne bi verovao. E, još podelili se, ovo troje sedi, ovo troje igra. Danima i noćima ne znam šta mi je. Danima i noćima ne znam šta mi je. Mora da su neke lude mađije. Mora da su neke lude mađije. Ajmo! Ubile me, ubile tvoje mađije. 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 Jao, ajmo ponovim Šapca za Halmstad. Od kad nikad nisam bio u Halmstadu. Ima to me već 57 nisam, godina. Nisam ni ja. Plava ciganka. Mila Kitić, ja? Da. Lagano. Tata kao bos. Zez, lagano. Više samo kao. Da, kao, jel? A da nije goj bos, nego samo bos. Dine će živite vi? Pa sad smo trenutno u Gradišci. Aha. Zašto dugu crnu kosu ti si skratila? Nije valjda da bi se od mene sakrila. Zašto dugu crnu kosu plavo oboji? Skini šminku, umi lice, loše ti stoji. Plava ciganko, plava ciganko, ceo grad zbog tebe zna me, u crno si zavila me. Plava ciganko, plava ciganko, crna ili plava bila, grešna si ma kakva bila. Navijenje, marijači. Idemo ritam. Plava ciganko, plava ciganko, ceo grad zbog tebe zna me, u crno si zavila me. Plava ciganko, plava ciganko, crna ili plava bila.
nasima kakva bila. Hvala ciganko. Da vidimo šta se dešava. 5-5, 5-5, 5-5. Dobro. 6-5. Ipak je presudio na kraju Đorđe. A za devojku Đorđe. U korist Srđana Stanića da odlazi direktno u naredni krug takmičenja. Čestite mu na tome. Ne mogu da verujem šta je čovjek. Odakle si došao, evo još jednom na vreći. Ma lud čovjek, bre. Si ti, Đorđe, normalan. Da se predstavim. Predstavi, ne, kaži samo odakle dolaziš, ja sam te predstavila, ako želiš, kaži. Iz Švedske, inače budem Gradišci u Bosni i Hercegovini. Dobro, što se tiče Tamare Selimović... Pozdrav za našu Gradišku. Naravno, pozdrav moju Gradišancu. Lepo, pet velikih glasova za Tamaru Selimović, Marinu. Predstavnicu odlaziš u baraž sa velikim brojem poena, odnosno glasova, a žiri je bio sjajan. Koliko ste bili slatki. Svako je bio u svom filmu i svako je igrao sam za sebe. Ovako u ovim... Jože, brate, mili, pa pogledaj prva tri para, ako njih dvoje nisu za 6-6, da li si lud, brate? Te mili. Nemoj mi na Hamzu, molim te. Nemoj mi bilo, opet preglasavamo jedan i jedan. Ali moram samo jednu stvar da kažem. Čekaj, Maro. Ma daj. Đole, ovim si samo pokazao da stvarno ne znaš narodnu muziku. Pa čuti, ipak je kandidatkinja broj 1 bila bolja od kandidata broj 2. Nije, to nije istina. Jeste. Gledali smo. Kandidatkinja broj 1 bila bolja. Ja kažem da jeste. Jeste bila za 6, ali nije bila bolja. Uključite, nije bila bolja, u drugoj pesmi je falširala. Nije tačno. U prvoj je bila fenomenalna. On je u prvoj falširao, a ona je u drugoj. Tako da su isti bili. Samo za 6-6 isto. Prva pesma kod Tamare Selimović. Ćao, bre, je doktorska. Prvo što je pesma... Tako je. Jedna od najtežih pesama koje pevamo ovde. I ta pesma vredi za njegove dve pesme. Ljudi, verujte mi. Plava ciganka, prvo, nije takmičarska. Čekaj. Plava ciganka nije takmičarska pesma. To je, ja to kažem. Plava ciganka je veliki hit koji se peva kad se završi takmičenje, pa onda ona sledeća emisija gde je show finalista. E, to je pesma za show program, a nije za tako. Pa nema tu šta da se peva. Šta ima se peva? Kako nema, bre? Kako nema, ajde opevaj ti, ajde opevaj strofu. Pa nemoj da mi pustite matricu, ti da ćete opet. Ajde. Samo što će sale. Da, ovdje. Maj gaci, bre. Ajde, sale. Gde, bre, kaki, bre. Zašto crnu kasu? Daj, mili bre, nemojte se zajebati, jebiga. To je pesma koju... To je pesma, show pesma. To je možda i najveći hit Mileta Kitića. I ona se peva kad se završi takmičenje i kad krene show, to je... Šta uradio, ubio šer, 36. Ali ja, čekaj sam ovo. Pa što pokvari šou sad? Gotovo, pokvari sve, čekaj. Sa svojom nekom teorijom. Ula, Popoviću. Ova najbolja pesma koju smo imali svaki put kad je bilo, svi smo skočili, znate, iskrivili se. Ovo umio se da zakuca gore, 4-7, i gotovo. Ja kažem da je prva kandidatkinja bila bolja. Sad idemo dalje, sad idemo dalje u diskusiju. Znači, Viki izvoli, tišina molim. I po mom mišljenju je takođe kandidatkinja broj 1 bila bolja i dominantnija i tačnija. Kandidat broj 2, Srđan, je u prošlom krugu bio daleko prezentniji, tačniji, bolji. Večeras je bilo dosta nepreciznih tonova, dosta ne... Pogotovo prva pesma, Šaban. Nije bilo kako treba, ali si ti meni dobar. Tvoja energija je dobra. Ja volim narodnjake, volim takvog narodnjaka kao što si ti. I dobio si moj glas. Ali je nerealno da ova devojka ima 5, a ti 6 večeras. To nije realno. Ajde, navijaj Popoviću više, pa već je gadno. Trebalo je da bude 6-6 preglasavanje. Pritom, njegova druga pesma... I samo jednu stvar da se razumemo. Kod Srđana Stanića, boja u ovom krugu nije bila kao boja u prošlom krugu. To samo da znate. To je do mikrofona. Ne znam zašto, Srđane. Do mikrofona. Ne znam zašto, ali boja ti je bila u prošlom krugu masna, dobra. A desila nam se toliko i kod Belme isto. Možda mikrofon nije dobar. Čekaj, čuti. Posle će George da kaže stručno šta nije bilo dobro kad kandidatkinja broj 1. Da čujem šta kaže Snežana. Neću da komentarišem momka broj 2, osim što bi samo rekla ta boja glasa mi se nije dopala, ali generalno to je sve bilo okej i bili ste oboje za 6 glasova. Ono što bi kazala za devojčicu,
Ti si dušo prvu pesmu odvalila. Alal ti vera. Hvala. Neka si nam živa i zdrava. Druga je mogla biti za tom gore, ali opet si se lepo snašla, čisto, fino, donela si kako treba. Ja mislim da nema zime za tebe, ali je stvarno ovo nepravedno da i ti nemaš šest glasova i da treba da... Ne, izvoli Bosanac, ajde. Pa ja sam uvek za takmičenje i tvrdim da je ovo jako napeto, pošteno, nepošteno s vremena na vreme, navijački, i mi imamo dušu i mislim da ne bi smeli da Đorđa tako sečemo da nema pravo da glasa. Ima glaso. Kocka si je najebao. Najebao, jel? Kocka si je najebao. E sad, što se ti još... Da, samo zato što... Ne u takmičenju, nego što se postavilo da je gluv. On je sad zvanično za mene i gluv. Evo, ja ću krenuti od drugog kandidata. U pravu je Viki, da je bilo nekih intonativnih nesigurnosti malo u prvoj pesmi, zato što ostaneš bez harmonske podrške. O dvojci! Dvojci. Popoviću, prati, nemoj da si toliko nervozan. A nisi rekao kome? Jesam, ajmo da se ne kladimo, ali ti si upropastio ovu emisiju, jer nisi izašao da otpevaš pesmu i da zakuca 42 i da više ne zakuca. Pa nemate, vi te pare da platite. Pa dobro, možda bi se pozajmili. Možda bi se pozajmili. Možda bi izašao za 50 evra da otpevaš. Pozajmili bi od Milija, ne brini. Znači, da je bilo nesigurnosti u prvu, ali tvoja ubjedljivost, tvoj nastup, jeste da je ovde nešto sa ozvučenjem se mulja, a ja ne znam šta se radi, ali šalim se, naravno, nije. Prosto, ne opuštaj se, nisi zvijezda. Prošli put si nadigrao kandidata, sad je bilo tu negdje. E sad, što se tiče ove moje šapčanke, vidi, dušo moja, složio bih se, pretpostavljam da će Đorđe reagovati na drugu pjesmu, na Ubile me, ubile tvoje mađije. A nemoj da govoriš sad, nemoj da ga navodiš. Dobro, ja ne navodim, ja govorim za sebe, baš me briga šta će reći Đorđe. A on je to već Đorđe ispričao, da znaš šta da kaže, ajde. Ne. Ne, ali da si bila najbolja od kad si ovde u takmičenju ove godine, odnosno da li si i od prošle godine, jesi. Naravno prva pjesma. Ali gdje Marija nađe opet prepotomsku pjesmu ovo kec? Gdje će 300 miliona stati kod Milija? Tako je, odličan odabir. Pa sad će onda pozajmi. Pa ti si pica sa dva lica, Milija. Ja mislim, neki pevači trebaju pevati to, a neki imaju kapacite da opevaju mnogo više. Daj, malo stavi džonove i gotovo. Ali kad ne vidiš da mogu, onda ti Bosanac. Znaš šta je mene oduševilo kod tebe? Bila si koncentrisana i ništa te nije moglo pomjeriti ni lijevo ni desno. Tako je. Čak nisi ni Mariju puno udostojila pogledom, jer si izgleda izvršavala svoj zadatak na prvoj, a druga ti se opikla jer si se opustila. Slažem se, hvala vam. Hvala ti, dušo moja. Bravo. Ana. Pa nije se opustila, nego je bilo nisko. Da. I to je... E pa sad ja nisam, ja sam igrao, ja sam bio petar svari. Sve u svemu, trebala si da prihvatiš pola tona, ali očito više. Ma ceo to bi ona iznala. Pa ne može ceo. Nije ona ovaj... Ali pola, pola je pola. Ovo je pevala iz originala, ali nema to veze sa Zlatom. Ti možeš više od Zlate da pevaš. To je samo bilo, ali... To uopšte ne kvari kompletan utisak koji si ostavila večeras. Ma dobro. Bila si najbolja, otkako te znam, poslednjih godina, otkako dolaziš. Da. Ideš u baraž, a za tebe neće biti problema. E, do kraja emisije idu svi u baraž. Ne, čekaj, Marija. U ovoj emisiji idu svi u baraž. Evo šta je, mojde direktno. Čekaj, kandidati da znate. Evo šta je. Pa od ovog para. No. Ja sam to, ja sam toga nisam igrala nikada. U ovoj emisiji imamo do kraja... Ne lupaj, Marija! Ne lupaj, Marija! Čekaj, Popoviće, vidite šta je Popović uradio. Šta je meštar napravio? Moj ne može u baraž. Da nije dovoljno. Svi! Svi direktno. Što se mene tiče, može baraž da počne odmah da krenu svi. A ne, kako ste ti mi dali glas? Zašto je vas
postižeš. Ti je vazdiš. Zašto ti sad nas maltretiraš zbog toga? Zbog Saša. Zbog Saše. Saša je zašto ti nije da maltretiraš. Saša je podgojio jednu stvar, dragi gledaoci. Da nije dovoljno kad se dobije 6-6, pa kad neko ispadne, pa ide u baraž, nego mora... I sad mi ludimo ako dobije 5. Ja ne pijem. Katastrofa. Ne tačno. Ne tačno. Ja ne bi imala problem da je dečko otišao. To ja pričam u preglasavanju, da pače, sve u redu. Ali šta je loše 5 glasova? Pa to je, ja pričam u početka. Svaki tvoj kandidat da ima 6 glasova. Slušaj ovo, baraž može da počne. I 4 bi su loša. Samo moment, samo. Jelena, Marija može da ošteti Đoleta, ali nema prava da ošteti vas. Tako je. Ne može nikog da ošteti. Moramo svi da budemo fair play. Tako je, tako je. Dobro, Marija je to rekla. Ajde da čujem sada šta će kaži Đole. Ajde, baš me interesuje. Prvo ovako. Kockasti nije najb... Kockasti možete objasni par stvari kad se ugase kamere. Uf. Ti meni! Ne, ne, sa mnom tako, nemoj da razgovaraš. Ti meni! Pusti me. Nemoj sa mnom na taj način da razgovaraš. Šta si ti meni, Đole? A šta sam ja tebi? Šta si ti? Ti si meni kolega. I šta ti si meni kolega? Šta ti meni hoćeš da objašnjavaš? Kako možeš da razgovaraš sa mnom? Šta ti hoćeš meni da objašnjavaš? Kako možeš sa mnom kao sa kolegom da razgovaraš na tom nivou? Kockasti najbao si. Šta ti hoćeš sa mnom da objašnjavaš i da upireš u mene prst? Šta ti upireš? Pa šta ti upireš prst? Ti upireš prst u mene. Ne, ne. Ti upireš prst u mene, mačo. Meni kockasti je najbao, ne može da kaže niko. Ne, ne. Da jebe. Ajmo dalje. Sorry, Đole. Znači ovako. Medovača. Ne. 30. Samo ja od početka nisam prokomentarisao niti svog kandidata, niti sam prokomentarisao drugog kandidata, niti ovde dobijam reč i onda kad glasam, wow, kao veliko sranje što nisam dao glas. Nemojte me zajebavati, ja sam ovde član žirija, bre, mala. Mala. Odjebi, bre. Ma odjebi. Znate, kad si imala 6 godina, ti mi kao kockasti je na... E, pusti šta ti znaš, pričaj, brate, pričaj o njima, šta bre? Ovako, sama si rekla. Šta je rekla? Koliko se meni učinilo. Tačno, u pravu ste Bosancu. Nisi ušla dobro u prvu pesmu. U prvu? U prvu? U prvu? U drugu. Nisi ušla dobro u drugu pesmu, bio je falš. Posle toga početak koji je krenuo da vozi strofa, isto tako je bilo falš. Ja nisam čula. Svaki put kad si išla, svaki put kad si išla dole na kraj, svaki put si bila niska. Nije tačno. Svaki put si bila niska. Ja ću sad da se objasnim ovde. Čućete na snimku. Odgovorno tvrdim da si svaki put bila niska. Šta će da snimak? Tu smo bili, Đole, sad ću ja da ti se suprotim. Jer nije tačno to što govoriš. Ima milion stvari koje ste rekli. Da si rekao da ti se nije dopalo. Dobro, mogu ja da završim. Pustite me. Ne mogu. Eto, ne mogu. Možeš da završiš. Dobro, Jelena. Eto, ne mogu. Ljudi, ljudi, ljudi. Dečko, bio si bolji, dominantniji. To nije važno. Druga pesma možda nije maestralna. Ja ne mogu da verujem šta sam doživio u životu da ja kao branim pesmu Mileta Kitića, ali sam više verovao u tome nego njoj u drugoj gde je isfalširala. Pritom, govori me sve vreme, nasmej se, maše me ovdje. Nema to veze, no nema veze. Jednostavno, bio si mi bolji i tačka. Jelena, završi, izvoli. Ljudi, tiho! Dva fantastična kandidata. Dobili ste 6 i 5. Što se mene tiče, isto je to, ljudi. Po mom skromnom mišljenju, kandidat broj 2 je samo bio za nijansu bolji, ubedljiviji, manje falširao. Što ne znači ti, djevojko, znači 5 ili 6, isto je. Svakako ćeš super proći u baražu, si fantastična pevačica. Osmeh, manite se, bre, škorpijetine, grozne, mračne, zle, pune osvete, osvetoljubive. Pa pitanje će proći u baražu, jako je težak baraž danas. Ma ona hoće, nema brige, bre, za nju. Baraž može da počne. Ma evo, e, to je škorpija. To je škorpija. Samo probaj. To je škorpija. Tamara, večera si bila najbolja od kada se takmičiš u Zvezdama Granda i da ponovim, baraž može da počne. Daj, bre, Marija. Mili, Srđane, ti si bio najbolji, kao što svaki put si bio najbolji. Od kad si se pojavio u ovom takmičenju, čast mi je da si kod mene u timu. Mi ovakvog narodnjaka nemamo. Hvala. Svaka ti čast.
Što se mene tiče, ja prednost dajem kandidatkinji broj 1. Čudi me da nisi rekao Balaš može da počne kao moj ljubimica Balaš. Čudi me da to nisi rekao. Što se mene tiče, Balaš može da počne. Marija će glasati. Marija će glasati. Pošteno, ja to znam, a to što vam je rekao Balaš može početi u razgovoru. Meni je bila bolja kandidatkinja broj 1. Pa ti ne glasaš. Prošao si Srđane, ali... To nije interpretacija od prošlog kruga. Druže, s glasom, s bojom glasa se nešto desilo. To se i Belmi desilo. To se i Belmi nešto nije u redu sa kanalom. Ali da si pevačina jesi, doviđenja, laku noć. Dakle, ovako kako je trenutna Filipović. Situacija, Baraž je tu, vidjet ćemo u kom trenutku će početi, jer Marija trenutno ima svoj sedativ. Prema tome, ja verujem da će nakon ovog kratkog brejka biti ponovo sve u najboljem redu i to želimo da poručimo ostalim kandidatima. Hvala. Arijana Kelečević i Melanie Durmić nam dolaze. Arijana iz Laktaša, ima 20 godina, u timu Aleksandra Milića, Milija. Ginem, magazin, prva pesma. Ovdje su Arijanina sestra i drugarica. Dobrodošli. Ja na koljenima sam i bit ću tako znam dok se budem sjećala tebe pod prstima ja izgubila sam ti koje boje zid i za kojeg sanješ ti. Ginem, sa tobom ljubavi ginem, ko vojnik na noćnoj straži, ko čovjek koji sreću traži. Oh, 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 evo idem, a samo za jedno još brinem, što priznat ću si sve ja, kad dobiju me sjećanja. Ginem, za tobom ljubavi ginem, ko vojnik na noćnoj straži, ko čovjek koji sreću traži. Oh, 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 evo idem, a samo za jedno još brinem, što priznat ću si sve ja, kad dobiju me sjećanja. Tebi je teško. Pa nije. Ginem, za tobom ljubavi ginem, ko vojnik na noćnoj straži, ko čovjek koji sreću traži. Oh, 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 evo idem, a samo za jedno još brinem, što priznat ću si sve ja, kad ubiju me sjećanja. Hvala, bila je to Arijana. A sada Melanie Durmić, devojka koja nam dolazi iz Elburga, iz Holandije. Soro, mama, bo, Eder Lezi. Oro, kelena. Oro, kelena. Dive, kerena. Bravo, Melanie! Tu je tata. Sa Roma, babo, sa Roma, da je, sa
Aplauz Jelena Karleuše za prvu pesmu i evo glasova. Milani već ima dva, Arijana jedan glas, ponovo Arijana Kelečević. Hit iz 90. godina prošlog veka, Jami, Šibica. Bilo veselo. Da, to je neka 93. 94. koliko se sećam. Onako, kroz maglu malo. Ja nemam mira, niti pet minuta. I šta te briga, da sam vesela i ljuta. Ja nemam vremena dušom da danem. Kada jednom krenem, ne mogu da stanem. Sad će splanem i poludim, a tada se sve usudim. Na to se pališ kao šibica. Sad će splanem i poludim, nema stvari koje ne smem. Šibice moja, ja ću da te kresnem. Dogovarao to Mili sa Arijanom. Izvukli tu stvar, baš ono, ha? Ona nema tremu uopšte. Nema. Pa nema. A ti? Ja bukvalno imam više od nje. Zašao je mrak u sve stanove, a ja za tebe imam druge planove. Spustilo se nebo, digao se pod, poljubaca za tebe sam puna kao brod. Sad će slanem i poludim, a tada se sve usudim. Živice moja, ja ću da te kresnem. Da, nešto komentarišu, nešto oni dogovaraju. Razmenju iskustva, ocene. Napredak. Da, a mi ni tamo ni ovamo, šta da radimo? Sad ću planem i poludim, a tada se sve usudim. Na to se pališ kao šibica. Sad ću planem i poludim, nema stvari koje ne sme. Živice moja, ja ću da te kresnem. Hvala Arijana, čuli smo je u toj svojoj drugoj pesmi. Ponovo Melani Durmić, samo pesma zna usnije Redžepova. Samo pesma zna. Nesrećni dani, samo pesma zna kako voli kad duša se neberom radi. Bravo, Melani! Živote moj, isto. Idemo, lagano. Čekamo ocene. Za ti malo bi da za tobom u vatri od ljubavi gori. Za ti malo bi da te volim i pazim i noćima dvori. Živote moj, korak li si bio, čemer moj, dušu si mi pio. Da vidimo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 2. I u naredni krug takmičenja vidimo i prve reakcije Violetine kao njene mentorke, sjajno, pridružujemo se čestitkama, svaka čast. Žiri je ovdje bio jednoglasan. Kada je u pitanju Arijana Kelečević iz Laktaša, dva glasa podrške, jedan od Dragana Stojkovića Bosanca.
I Jelene Karleuš. Nedovoljno, nedovoljno da bi ostalo tako. A ja mislim da ovdje žiri nije dobro izlaso. Ovdje je trebalo da bude najmanje tri glasa za kandidatkinju brojeva. Nije u redu prema šou, ne prema vama. Da. Da, ja isto to mislim. Pa evo da čujemo šta kaže George koji jedinici obično, on je zaboravio na jedinicu. Vidim da je večeras nebitno otprilike šta ja kažem. Nije mi se dopalo, amaterski mi je bilo. Sve, ali bukvalno sve mi je bilo amaterski. A kandidatkinja broj 2, ono što sam očekivao, bilo mi je lepo. Dobro, Jelena. Tiho. Pa, jeste bilo amaterski? A kako amaterski radi, bre? Čekaj! U smislu, nije bilo onako kako ti spremiš kandidate i to bude onako do detalja precizno odrađeno kako treba. Ovde se vidi da se nije baš radilo sa kandidatkinjom. Kako nismo radili? Ali po prvoj pesmi, koju je ona jako lepo otpevala, čulo se da ti za početak znaš da pevaš. Onda imaš odlično ponašanje na sceni, fantastično izgledaš, ti si jedna rasna devojka koja izgleda top. Hvala imaš lijepo. Odličnu energiju. Mislim da te je glasova koštala druga pesma, da. Koja po defaultu ljudi misle da ako je što s pesma, da se bira zato što, na primjer, ti ne znaš da pevaš. Ne, nego si ti u prvoj pokazala da znaš da pevaš, a u drugoj si htjela da pokažeš ali Jelena, da daš druga show. Pesma nije takmičarska, mislim, odmah. Pa to je za show. To je Mirjeva pesma i... Jel to nije, tvoja pesma? Je moja pesma, pa ali samo ti kažem, cilj je bio da prekinemo mrtvački repertoar. E, ja pa prekinuo si. Ne ima ovdje mrtvački repertoar. Ovdje se brije danas, brate. Šta nema je bilo ovdje mrtvački repertoar? Šta je sam? Bilo je dosta mrtvila ovdje. I ja smatram da je ona u prvoj pokazala da zna da peva, a drugo je, malo me je razveselila. Možda nije pametan izbor pesme, ali shvatam nameru druge pesme. Ali da si ti jedna rasna devojka koja ima super energiju i ponašanje na sceni, to je bez daljnjeg. Hvala. Jelena, ajde da kažemo što Mili kaže mrtvačke pesme. Evo, da idemo ovako. A koji su Plava to termini ciganka, uopšte? Hajde, sreća moja, Mađije, kad ima majka ponovo, hajde Cico, Plavuša, ne kunite crne oči. Ako je, pa mislim, pogledajte, kad mi svi zaborave, volim da te volim. Samo pa sve su pesme, fenomenalne. Šatra! I ja stvarno pohvaljujem. Ja ću bilio tebe da se ubijem. Ti sa svim ja svojim odabirom. Ja ću od tebe, ja sa svojim odabirom, pa vidim koliko, što si došao gde se peva šatra. Potamnio ako ti ne valja ova šatra. Mili, nemoj potamnio da guraš svoje pesme, samo to nemoj da radiš. Ne guram ja svoje pesme. Nije, uopšte to, u pitanju je da svaki kandidat se pokaže na različite načine. Imali smo i druge opcije, ali tako? Mili, rekli smo, ajmo nešto drugačije, ajmo napraviti neki osmeh. Ma ti si joj dao pogrešnu pesmu, Mili. Kako reagujete? Pogledajte njeno ponašanje, pogledajte izgled. Šta vam je? Otpevala je prvu pesmu, stvarno dobro otpevala drugu. A nije bilo dobro. Šta nije bilo dobro? Pa to s kilometar vidiš da je to gotov pevač. Od svega mi se dopadao. Čega nisam rekao. Čekaj, prvo Bosanac pa ćeš ti. On je stariji od tebe. Ne čufam se ništa. Ja ne znam šta je ovdje falilo, jel da? Mislim, stvarno. Sem ove druge pjesme kod prvog kandidata, znači, Mili, ti si stigao ovdje, bio na ove prostore i ovako zagadio muzički život. Da, ovo je, kako ja doživljavam Turbo Folk, to mi je prva pesma. To ti je, da ti kažem, sad si stvarno, ali zato 300 miliona je 300 miliona. Pita Jelenu kako je kad izašla Širica. Bosanac, ali ovo je bio hit. Evo, što ga prekidati? Pa daj, pusti se čovjeka. Bio je u to vrijeme hit, zna se i zbog čega još jedne stvari, ja ne bi to rekao na glas. Zbog čega? Neću da kažem. Zbog čega? Nije biti. Pa ja mi je to dobro izdala, prvo da se razumemo. Imala je i onu drugu pesmu. Što se tiče prve kandidatkinje, ja mislim da je bilo najviše za tri glasa da Saša presudi, ali prva pjesma je stvarno bila dobra. Stvarno si pokazala jednu muzikalnost, za razliku od prošli ili pretprošli put kad sam se ja malo našalio s tobom da imaš onaj vibrato, da ne kažem ko drži prst pa pjevam ispod šatora i tako dalje, ali... Stvarno si bila, napredovala si u ovom krugu za moj glas. I ja ću ga braniti. Druga pjesma, a priori koje pjeva, ja sam protiv.
jer je to pjesma koja nije pjesma. Jednostavno, to ja ne mogu da slušam, to mene jednostavno smatram kao muzičar da je to ispod svakog, nije bitno. Dobra je pjesma, Milijeva je pjesma, odlična je, ali nije za ovu priliku i nije za... Što se... Znači, ja sam ti dao i halal bilo. Da je, hvala lijepo. Eto, da je, živa mi bila. Doduše, ja nisam sve gledao, ali vjerujem Popoviću, on tamo prati sa svih strana i onda ja vjerujem da je to bilo bomba. Ja bih dao glas, nema tu što. Pa znam, pa ja sam dao, šta hoć više Popovića, nego jedino da je vodim za Banja Luku. Ti si dobro odlučio i to ne to. Mogu da... Što se tiče tebe, dušo moja, ti si prosto zaštopala. Šta je radila? Šta je? Zaštopala. Nije. Zaštopala? Samo, da. Dozvolite, molim vas, dozvolite. Svako tvoje pojavljivanje imam utisak da ti je velika tegoba šta da uradiš sa sobom, sa svojim glasom, sa svojim nastupom. Prosto si dala, čini mi se, 30% od onoga šta vri u tebi. Ja ću ti kažem očito, šta je. Očito da mentor... Sad, vrlo ozbiljno, Miki. Ne, sad, dobro, nije ništa zlonamerno. Nemoj da mu upadate u reč. Nije zlonamerno. Ne može da pobudi kod tebe neku emociju na tvoj... Zato što se ona brani od toga. Na tvoju vokalizaciju, na tvoj pristup pjevanju i tako. Iz tebe izvire nešto, ali nikako da izbaci. Kao što je primjera dalje. Hej, Ederlezi. To hej, sad ću tebi reći, ti i ja pričamo kao muzičari. Taj fortissimo... Nije ni bio ni forte. Jest. Zagušen, jednostavno, pa pogriješi, nije važno, nek pukne glas. Ja bi ti odmah glasao. Suviše kalkulantski, nešto te pritiska, nešto mora tvoj mentor da uradi s tobom da bi ti eksplodirala kao zrela, ne znam, jabuka. Dobro. Eto. Ana, nastavi. Istina je to što govoriš. Ja sam sa Melani radila i dala sam joj glas. Naravno, ona je veliki talenat. Ali šta njoj fali? Ona se plaši da podigne intonaciju za pola tona. Nesigurnost. Melani, dok god to ne prekačiš u svojoj glavi, veruj mi, stagniraćeš. Doza komfora, da. Tako je. Ona bira da je njoj komforno, da se ona ni ne oznoji dok peva. A veruj mi na reč, setit ćeš me se. Kad ti se to dogodi, taj kvrc u glavi, kad ti tih pola tona više budeš pevala, bolje ćeš se ti osjećati. Marija, izvoli. Sve rečeno. Dobro. Snežo. Kandidatkinja broj dva. Kod tebe se... Osjeti ta nesigurnost. Tebe treba neko dobro da nagradi i ti bi otpevala, ali ono u fulu dobro. S tim što ja mislim da je i ovo bilo dobro. Dobila si moj glas jer se vidi da si potrudila se. Intonativno si bila po mom mišljenju dobra. Ali ta nesigurnost... Tu se utišaš, jel imaš strah? To je ono što moraš da poradiš na tom. Činjenica je ovo što je Ana rekla, da je to tačno za Melani. Ja se borim da joj to izbijem i mislim da ćemo u sljedećem krugu uspjeti to, pa makar došle Melani, to ne znam kako. Melani, pjevaj ko da ćeš ispasti. I onda ćeš biti prava. A Bosanac uvek mora da baci nešto na račun mentora, pa bilo to istina ili ne bilo. Pa neće, si savršena, Viki. Ja jesam, naravno, Bosanac. A za Milija da kažem, a za Žibicu... Ne treba ništa da kažeš. Kako ne? Samo za tvog mentora pričati, za svog kandidata. Ne pričate za tuđe. Tako je. Arijana, poslije uspeha prvog kruga mojih kandidata, takav jedan animuzitet se javlja kod žirija. Ti si danas prošla i sve je bilo okej, a ovo je sramota i nepravda. Vidi, Arijana... Ja ti se izvinjavam lično u moje ime. Znači, bez ikoga, čak je i Popović to potvrdio odmah. Čim je završilo, nije mogo da veruje o čemu se radi. A ovo ne mogu da iskontrolišem. Ne znam o čemu se radi svojim ljudima. Čekaj, Mili, ja bih te pustio, Arijana. Vidi, ja u sljedećoj sezoni napravit ću ozbiljnu selekciju ko će se takmičiti u ovoj sezoni, ali bi voleo da se prijaviš, da dođeš, zato što znam da ćeš od prvog kruga daleko, daleko bolje biti. Ali po meni si bila danas sasvim dobra. Devojka je prošla, osim žirija. Eto, završili smo na kraju sa lepim i ohrabrujućim rečima. Devojke, hvala. Tebe očekujemo u narednoj sezoni. Bilo bi lepo da nam se pridružiš.
što se Melani tiče, ovo je večeras bilo za 6 glasova, ali neka bude to još bolje u narednom krugu. To se odnosi svakako i na tebe i na tvoju mentorku. Hvala na ome što ste nam priredile. Nastavljamo dalje sa muzikom jer je konačno vreme da se ova priča prekine i nastavimo sa lepim tonovima. Ka sceni su krenuli Aleksandar Ljubičić i Milica Pantić. Oba imaju po 26 godina, Aleksandar iz Brčkog, Milica iz Beograda. Ostala si uvek ista. Hvala Aleksandra, čuli smo ga u svojoj prvoj pesmi, Milica Pantić iz Beograda. U timu Jelena Karleuše, Stepski Vuk, Tijena Dapčević, prva pesma. Ovde pored mene je Milicin momak, dobrodošao. Ćao. Steppenwolf. Je li tako? Pa da, a samo nije Hesel, nego od ove... Od koga? Tijene Dapčević. Da, pa dobro. Ali ne veze, da čujemo ovu verziju. Ajde, malo se vratimo našem jeziku. Dakle, da vidimo šta je Milica pripremila sa Jelenom ovu baladu. Ne, nemoj, nemoj otići. Hoću da te gledam, očima pijem. Ne, nemoj, nemoj ostati. Izdaleka mogu tugu da krijem, što sam sama kao stepski vuk. Kada dođem kući čeka te diram, spuštam pogled. Neću ti reći da si mi sve. Srce mi trne, postaje kamen. Ponosti ne dam, idi kod nje. Što sam sama kao stepski vuk. Kada dođem kući čeka me muk. Tebe ona sa punim stolom. Da li te boli, da li saspiš sa bolom? Bravo! Hvala Milice. Jako lepo. Bila je to njena prva pesma, balada. Za sad je osvojila jedan glas Milica. A sada ponovo Aleksandar Ljubičić. Živiš u oblacima mala, Zdravko Čolić. Druga, brža pesma. Ukrašu te jednog dana iz tvog tako lijepog stana. Odvešu te u svoj skromni dom. Ni bogatstvo, ni sreću ja ti nuditi neću, ali ljubav ćeš naći u srcu mom. Povešu te putem svojim, da poljubce s tobom brojim, da ti vatre svoga srca dam. Ako ti nećeš njih, ako ti ne želiš to, i dalje ja ću biti sam. Ti živiš u oblacima mala, nikom nisi dala. Ti ne slutiš kakva sreća čeka nas. Ti živiš u oblacima bijelim, dođi bliže da čuješ pjesmu tu. Ima dva glasa. S tobom bi želio da dijelim one male radosti u snu. Ti živiš u oblacima mala, nikom nisi dala. Ti ne slutiš kakva sreća čeka nas. Kakva sreća.
Mala sreća čeka nas. 3-4 glasa već ima Aleksandar. A sada ponovo, Milica kaže njen... Kako grmi ovde već. Grmi, jel? Jel? Da ti nisam... Hoćemo džuskom? Može, samo da najavim, sad čekaj. Da ti nisam bila dovoljna, i ti, grupa. Da čujemo Milicu. U zal gledam tebe, u tvojim očima vidim nju. Sve što govoriš zvuči bez veze i znam da lažeš i ovaj put. I dođe mi da raspijem sve, dođe mi da poludim zbog nje, dođe mi da igram kao i ti, da ti mogu pokazati. Ja sada znam da ti nisam bila dovoljna, a ona se pravi nevina. Drugom dala je sve, tvoja nije ni bila. I znam da ti nisam bila dovoljna i treba ti još 100 godina da vidiš kako sam ja za tebe stvorena bila. Ao, gde je baš ova teška pesma Vanina? Ono, sad ona razmišlja ili ne, dobro, ona Đuska, dečko Đuska, jel oni imaju koreografiju ako su razvojeni? Jedan glas do sada ima samo šta da radi dalje. Ja sada znam da ti nisam bila dovoljna, a ona se pravi nevina. Drugom dala je sve, tvoja nije ni bila. I znam da ti nisam bila dovoljna i treba ti još 100 godina da vidiš kako sam ja za tebe stvorena bila. Evo, dao je ipak 4, nekako se pustili 6. Evo, 6. glas, dakle, Aleksandar Ljubičić. Bravo, Ljubičiću. Odlazi u 6. krug takmičenja. Čestitamo, Marin. Hvala puno. Predstavnik, evo, možete se pozdraviti, čestitati. I što se Jovane, ti, odnosno, pardon, Milice Pantić tiče iz Beograda. Milice, oprosti, 4 glasa, odlaziš u Baraž. Belmol, belmol, tako su rekli glasovi, tako je rekao žiri, čućemo svakako i ovaj mišljenje. Sad je bolji mikrofon. I koliko je tvoja mentorka zadovoljna ovim ili možda nije? Popravili su. Evo, već su tamo neke polemike, ali verujem da ćemo čuti prvo vas, a onda mentore. Hvala. Molim. 6-4, dobro. Ko nije glasao, a svi ste glasali. Da. Dobro, čestitam Ljubičiću. Hvala. A da čujemo, Viki, izvoli. Ljubičić, lepo, korektno, to se tako peva, doneo si na način na koji to tebi priliči, kako smo tebe i navikli. Nemam nekih zamerki, dobio si 6 glasova i to je to. Što se tiče Milice, Milice, prva pesma je bila baš onako dobro otpevana, imala si emociju i sve, a u drugoj si malo nešto tu potonilo, tu se nešto izgubilo, ali nisam tela, zarad prve pesme sam ti dala glas, prosto nisam tela da budeš na neki način oštećena. Ajde. Dobro, Mili? Pa ja sam dao prvom kandidatu, zato što stvarno peva fantastično, ali nije to, meni se to, nema identiteta dovoljno, nije to moj uopšte ukus, ali ti pevaš, jednostavno ne mogu da ti ne dam glas. A Milice, super si bila i draga i sve super, ali ode, sve u falš, druga pesma, da. Znaš, totalno, baš, mislim da je realno. Đole. Kandidat broj 1, Aleksandre, prva pesma, pogotovo početak, baš si mi ogreo srce. To je toliko toplo i umešno bilo izvedeno. Ja bih rekao, dajem sebi za pravo na najvišem profesionalnom nivou kad je taj fazon kompozicije u pitanju. Svaka ti čast. Hvala puno. Druga pesma, tu i tamo, već si znao da si na svom terenu, ali ovo je sasvim dovoljno da ti odeš direktno i apsolutno se slažem. S ovih 6 glasova mislim da si to zaslužio. Kandidatkinja broj 2. Iznenađujuće dobra prva pesma. Da. Odmah da ti kažem, iznenađujuće. Jeste. Ja mislim da je to najbolje otpevana pesma u ovom takmičenju od kad si se ti pojavila. A druga pesma, tvoj jedini problem nije visina, ti to hvataš. Raspoređivanje gde se uzima dah i kad se uzima dah. To te je koštalo tih sitnih falševa. To u stvari nisu ni falševi. Gubitak daha te je koštao da recimo nemaš 5 glasova. Eto. Dobro. Ana.
Gubitak snage, Milice, kad smo već kod tebe, nisi imala dovoljno snage da izguraš, pogotovo ono da ti nisam bila dovoljna. To su najkritičniji momenti bili u tvom izvođenju. Ali, što rekoše, Stepski Vuk je bio fenomenalan, tako da nisam htjela da ti kvarim sreću. Zaista si zaslužila glas, jer su pesme koje si odabrala mnogo teže u odnosu na kandidate. Ja ne znam zašto to uopšte sebi radite. Toliko teške pesme birate za ovo takmičenje. Stavljate sami sebi omču oko vrata. Nema to potrebe toliko se dokazivati, jer se vi već u petom krugu, i sad je najvažnije da nas ovdje razveselite i da vi dokažete da ste vi ta zvezda Granda, bez mnogo tog, da pokažem, mi smo to slušali u prethodnim krugovima, kako ste vi dobri pevači. Slažem što se tebe, Aleksandre, pa da, Aleksandre Ljubičiću, dobro je bilo, znaš šta, s obzirom na to koliko smo te kritikovali, ja mislim, u prošlom krugu, je li tako bilo? Ili pretprošlom? Pretprošli, je li? Očito si se trznuo i ušao, vratio se ponovo u takmičenje. Prijelo mi je ovo što si pevao večeras. Hvala. Dobro. Dobro, Jelena? Iskreno, bez ono lažnog ulagivanja mom kandidatu zbog prve pesme, kako je otpevala, da. I da je moj kandidat i da nije moj. Sa toliko emocija, sa takvom fantastičnom bojem glasa, verujem da bi Tijana Dapčević, koja peva tu pesmu, bila saglasna sad sa mojim rečima, tvoje najbolje ikada dok se takmičiš pevanje, a verujem, ako je iko otpevao tu pesmu bolje od tebe, evo ovde meseci. Stvarno, zbog te pesme, ako ništa drugo, zaslužila si 6 glasova. I ti si jedan od onih kandidata koja na probama nije sada padam u nesvest uvek od tvog izvođenja i tako dalje. I zablistaš uvek kad je najpotrebnije. Pred kamerama. To je jako retko. Ti si najbolja pred kamerama. Nekako me sve ponese. Ali to znači da si ti rođena za ovaj posao. Ima fantastičnih pevača koji prosto ga stanu pred kameru, desi se obrnuto, desi se pakao. Ali ti si mene večera zadivila sa prvom pesmom. Dobro. Hvala. Marija. Aleksandre, odlično si pevao večera. Sve što smo se dogovorili si ispoštovao. Hvala ti na tome. Stvarno mi je prijalo. Prijalo mi je. Hvala. I idemo dalje, borimo se. Tako je. Čestitke. Hvala, drago, Marija. Ideš dalje. Milice, iskoristi tu boju. Ekstra. Nego šta nego borba. Idemo dalje. Nemojte da ste potonuli. Evo, čuli ste na kraju. Sve pohvalno, lepo. Šansa postoji. Iskoristite je. Tebi svaka čast. Čestitama. Hvala. Hvala. Samo napred, pa da bude još bolje u narednom krugu. Polako se popunjavaju mesta za ovaj 6. krug takmičenja. Dakle, neophodna vam je koncentracija do kraja ove večerašnje emisije, jer nakon nje gledamo gde smo, šta smo. Idealan trenutak da vas još jednom podsjetim ko su naši prijatelji. Vitalisov Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnulja popucale kapilare. Bioklinika Kurkuma Forte kapsula obogaćena vitaminom C, vitaminom E i cinkom. Pomažu da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima i poboljšate pokretljivost. Kurkuma Forte kapsule da zglobovi rade ko podmazani. Sportske kladionice Soker su jedan od lidera u Srbiji u konkurenciji onih koji priređuju sportske igre na sreću. Vrhunske kvote, fenomenalni bonus i uživo klađenje, veliki jackpotovi. Sportske kladionice, Soker, pravi igrači na pravom mestu. Sa nama je i kompanija Moravka. Bilo da vam na druženje dolazi kuma, kum, prijatelj ili drugarica, pravi izbor je kafe kafica. Za one koji žele dodatno da se zaslade dok prate večerašnje takmičenje, tu su wafer napolitanke. Dok Auto Čačak, generalni uvoznik Škoda automobila za Srbiju, pobednik u ovogodišnjeg takmičenja Zvezde Granda, dodeljuju automobil Škoda Skala.
Net TV Plus, za sve naše ljude u dijaspori. To je jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Bosne i Hrvatske na svim uređajima u okviru jedne pretplate gde god da ste u svetu. Zatim Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjuju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. I za kraj Fast Energy koji podiže energiju Energetski bilans razbuđuje, okrepljuje telo i um, podstiče dobar provod i zabavu. Napravljen je sa prirodnim šećerom bez veštačkih konzervansa. Fast Energy. Elsa Pilica i Valentina Rubin nam dolaze na scenu. Elsa iz Bijelog Polja, Valentina iz Beča. Elsa ima 24 godine, u timu Viki Miljković. Hajdemo dalje, tu, moja tugo, Sinan Sakić. Prva pesma. Ovde su Elsanovi drugari. Dobro? Dobro, vi? Ja nije loše, ja radim malo. Pa. Manom, da. Umorni. Ne, nikad u zvezdama nema umora. Radimo ko pekara, 24 sata. Čemo da uživamo zajedno? Da, da. Ajde. U prolazu. U prolazu. Zar nemirno srce moje nigde više mira nema? Jedna žena otišla je, samoću mi život sprema. Idemo dalje, moja cugo, tamo gde nas ne zna niko. Priču moja iz detinjstva, na tebe sam naviko. Idemo dalje, moja cugo, tamo gde nas ne zna niko. Priča moja iz detinjstva, na tebe sam naviko. Kako vam se ovo čini za sada? Pa mislimo da je dosta dobro. Žiri za sada još nije reagovao, ima vremena. Biće glas. Biće u grupu. Hajdemo dalje, moja cu. Tamo gde nas ne zna niko. Priču moja iz detinjstva, na tebe sam naviko. Hajdemo dalje, moja cugo. Tamo gde nas ne zna niko. Priču moja iz detinjstva, na tebe sam naviko. Bravo. Hvala, hvala, ja sam tebi. Prebacimo se na poziciju broj 2. Valentina Rubin iz Beča, 30 godina, tim Jelene Karleuše. Odmah dvojka, šta obi? Aha, dobro. Dobro je to, to je dobar znak. Jutro je Nada Topčagić bez verzije Zlatan Ibrahimović. U tebe sam tela ljubav biti, či meso vina piti, u tebe sam tela ostaviti. Kako si bre da, dvojci mi je počela da peva. U tebe sam tela ostaviti. Jutro je, jutro je, kad se nema bolje da se nisam ni probudila. Nema mesta na jastuku koje nisam ljubila, željo moja. Željo moja, željo moja, kad se nema bolje da se nisam ni probudila. Nema mesta na jastuku koje nisam ljubila. Željo moja, željo moja, željo moja. Da, da, čuli smo, bila je u gostu specijalu kada nas pričala mi o životu u Beču, o pevanju i tako dalje. Se vi družite ovde u
Srbiji ili u Beču baš? Da. Znači, bečki se družite. Da, beči može uglavnom. Se nema bolje da se nisam ni probudila, nema mesta na jastuku koje nisam ljubila. Željo moja, željo moja, željo moja. Kad se nema bolje da se nisam ni probudila, nema mesta na jastuku koje nisam ljubila. Željo moja, željo moja, željo moja. Hvala. Prebacujemo se iz Beča ponovo za Bijelo polje. Ne daj mi da te volim, Kuki, jel? Ivan Kukolj, hoće tu sad da on pokupi to sve? Sad će da kupi. Iskreno se nadam. Bez PDV-a, jel? Naravno. Bez PDV-a, dobro? Svi ja što iz. Noćas plačem kao kiša, kao malo djete. Šta sam kome učinio da se meni svete. Ne daju mi da te volim, da ti stope ljubim, al šta će mi ovaj život ako te izgubim. Bravo! Mi se mi simpatiš i tako. Ne daju mi da te volim, da ti stope ljubim, al šta će mi ovaj život ako te izgubim. Šta je njegov fakt više, molske ili turske pesme? I jedne i druge. All inclusive. Sve može. Sve u jednom. Da li je moguće? Ne daju mi da te volim, da ti stope ljubim, al šta će mi ovaj život ako te izgubim? Ne daju mi da te volim, da ti stope ljubim, al šta će mi ovaj život ako te izgubim? Bravo! Dobro, hvala Elsana. I dalje smo na jednom glasu koji je dan. Ne, imamo dva glasa. Evo je Bosanac je glasao za Elsana. Imamo jednu dvojku za Valentinu. Valentina Rubin, ko da sutra ne postoji Seka Aleksić. Druga pesma, Bržeg ritma. Malo brže. Malo brže, radila sa Jelenom i sa Mirom. Pripremala. Pa da je čujemo. Ajmo! Sedeo je s njom metar dva od moga stola, pa bi preko nje gledao ko da sam gola. Pomislih na mar, o Bože kakav muški gad, pa ipak Jeletin, predstavnik u ovom duelu odlazi u šesti krug takmičenja. Čestitamo, ti si došao dobre, iz Bijelo polja Crna Gora. Ima predstavnika u narednom krugu. Bravo. Tri glasa za Valentinu Rubin. Ona je došla iz Beča, iz Austrije. Jelenu predstavlja i vidjet ćemo sada sa tri glasa kako će se ovo završiti. Snežana.
Mislim da je tebe, kandidatkinje broj 2, koštala ova druga pesma, koja nije baš bila sjajna. Prva, pa ti si joj dala glas. Jeste, prva je, dala sam je da bi imala tri. Prva je bila u redu, jedan lep vokal, jedna lepa devojka, muzikalna, po svemu odgovara ovom natpisu iza, ali mora malo ozbiljni repertoar da se bira i malo ozbiljnije da se priđe tom repertoaru. Nije ovo bilo za više od ovoga, veruj mi. Hvala puno. Tebi čestitam. Hvala od srca, hvala puno. Ana? Ja sam htjela također da uradim ovo što je Snežana uradila kad je kandidatkinja broj 2 u pitanju. Gledala sam da li, ne bih dozvolila da imaš ispod 3 glasa. Nije bilo dobro, Valentina, stagniraš, ne radiš dovoljno, ne vežbaš dovoljno, pa i promašiš repertoar, kao što je ova druga pesma večeras bila. Što se tebe, momče, tiče, čestitam, imaš lepu boju glasa, stabilan si intonativno. Prva pesma mi se baš nije dopao aranžman. Malo je bacio senku na tvoje pevanje. Mislim da je bila neka matrica uz koju bi mogao da otpevaš taj original. Nije baš najsrećniji izbor instrumenata, klavir i harmonika, nešto mi se tu nije poklapalo. Meni bar nije zazvučalo kako treba. Dobro. Tvoje pevanje je bilo lepo. Boske. Hvala puno, hvala od srca. U meni se... Halo, 1, 2, jel se čuje? Halo, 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 tu si. Boske, halo, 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 se čujem, halo, ko je? Ovo više liči na halo, halo, nego na Zvezde Granda. Halo, moja srčka. Samo, šta bi ti igrao u halo, halo? On je glupi policajac. Pa Renea, valjda. Ko? Boske bi igrao onu bakicu u krevetu. Ja, jeste, bravo. Gluvu, gluvu. Ja, gluvu, za rogom. Ja bi glumio onoga što ga srčka hoće, što saranjuje tamo. Ne, ili glupi policajac ili ona baba. Treću ulogu nećeš dobiti. Ma nemoj, ti ćeš da mi... Ti si režiser sad, dajte. Herblik jeste! A znaš ko je Ana? Helga bi bila Snežana. Ovo ću ponoviti samo jednom, ona je iz Otpora. E, da, ja sam iz Otpora. Ovo ću ponoviti samo jednom. A ti ni priči Helgi. A ti bi Jelena bila... Što? Prava sam, prava. A ti bi bila... Jao, bre, jeste! Nije, bre, ti bi bila žena. Ti bi bila žena vlasnika krčme, ona što pjeva stalno. Edit. Edit, Edit. A sam malo ja. A ko je vlasnik krčme? Rene. Ne, Mili. Pa Bosaša je vlasnik krčme. Mili je vlasnik krčme, Sale je kefri. Bosaša je vlasnik, a Bosaša je ona baba. Dobro, da ozbiljimo malo stvar. Bio si odličan u prvoj pjesmi, bez obzira što je, pardon, Ana ima primjedbe na aranžman. A ti kao nemaš? Nemam. To je Taške odsvirao ko med. Ko je to svirao? Taške. Nije to svirao Taške. Pa nije ni važno ko je svirao. A ko je svirao klavir? Ne zvuči lepo. Klavir svirao momak iz Crne Gore. E, Boga mi je slabo. Ko da je spavao uz klavir? Na Bado. Nije važno. Bio si odličan, pokazao tvoja boja glasa, tvoja apođatura, sve ono što si pokazao, naročito si bio siguran u drugoj pjesmi, imaš fantastičnu, stačno, grlo koje radi i koje dobro kontrolišeš. Da. Bez falša, bez kompromisno, to se pjeva tako u mom Bijelom polju. To je to. Hvala puno, hvala od srca. Šalim se, vola, pa nema veze. Što se tiče da Čika Bosanče kaže nešto, džaba, da ti kažem... Izvolite, Čika Bosanče. Da ti kažem, dušo moja, ovo što ti je rekla Bekuta, to izgleda nešto ti ne stigneš da vježbaš. Ili ono što uvježbaš, zaboraviš do studija. Ili nešto se... Taman se ukrsalo u drugoj pjesmi, u refren, taman rekao, evo sad ću joj dati glas. Kad dođe onaj izdržavani ton, zbunete drugi glasovi. Oni su bili falša, ti si bila dobra. I ja sam nisam... Ja sam baš očekivala glas od vas. Čika Bosanče. Baš sam očekivala. Za ti misliš da ja toliko ne čujem dušo moja, pa to ti je greška. Ništa, šalim se malo. Ima posla od tebe, zgodna si, lijepa si, sve bi muzikalna si, ali moraš malo da ozbiljnije prihvatiš savjet
savete svojih mentora i ja vjerujem da oni tebe ponešto i savjetuju, jel da? Naravno, da. E, to naravno. Mi je drago čuti, ali nije bilo dovoljno stvarno i žao mi je, ja sam se taman penalio ono, Bosanče, propade, ode sve. Hvala vam puno u svakom slučaju. Maro. Meni je samo žao što je kandidatkinja broj 2 nikako da iskoristi sve ove silne prilike koje joj se pružaju. Da. Stvarno mi je žao. Ne znam kako to... Stavim. Ispadne, vrati se. Hajde opet Valentina, jedna šansa, druga, ajde treća. Kojana Blajić. Jelana Blajić ispadne. Kojana Blajić. Žao mi je toga, stvarno mi je žao, ali ne vredi. To je zaista nešto što je do tebe i to je to. Kandidat broj 1, Pilica, pevao si odlično večeras. Odlično si pevao, samo nemoj da mi kažeš hvala lepo, hvala od srca. Samo kaži hvala Mare. Kaži hvala Mare care. Hvala Mare care. Eto. I naravno, hvala od srca. Je li tako? Ne. Dobro. Tako. I naravno, Jay. Mili? Sve okej. Okay. Ja mislim realno. Ma da. Đole? Isto. To, Jelena? Kad je reč o mojoj kandidatkinji, lepa, zgodna, top za posao, smatram da uz malo više truda i rada da bi stvarno mogla da radiš odličan posao i da se baviš ovim poslom. Ona i se bavi ovim poslom. Ali na jedan ovakom, na višem nivou, eto, da odemo jedan viši nivo, a to je da budeš zvezda. I ja iskreno mislim da ti to možeš. Hvala puno. Pilice, ti si iz Bijelog polja, Isak iz Bijelog polja. Ko je treći kandidat koji je bio iz Bijelog polja? Pa bio je Dilan Puzović, on je ispao u prošlom krugu, isto je bio iz Bijelog polja. Da. Dobro. Dalje. E sad ja. Hvala Viki. Violeta ima reč. Hvala Viki, hvala, izvoli Sanja. Ne, pusti je da najavi sljedećeg kandidata da prođe. Ne, ja ću da kažem kako kaže Bosanac za ove moje iz Bijelog polja, jel? Mislim da je Pilica fantastičan kandidat, da on tek treba da napreduje, da mu treba vremena i prostora. Pilice, ti si zaslužio večeras, bio si fenomenalan. Odlično, bravo. Hvala veliko. Izvoli, hvala od srca. Hvala od srca. Eto. Znaš ti Šćelu iz Bijelog polja? Ja, Bosanac. Znam li koga iz Bijelog polja? Šćelo. Ma ima ih više, sad ne znam da ću koji. Dobro je, onda će znati. Šćelo jedan, dva, tri. Pa jedan je sigurno taj. Pa evo pozdrav za sve Šćele iz Bijelog polja. Da. Valentina, ideš u Baraž, naravno. Kako da se ne trebamo, Valentina, bolje ćeš opet. Ona ovdje strepi. Ma nikad se ne zna do kraja. Tako je, znači Baroš se smeši. Sve okej, ovdje je vrlo jasna situacija. Prema tome, uživaj u ovoj večeri. S trećem put imaš mnogo razloga da slaviš i da se spremaš za naredni krug takmičenja. Ali mi imamo da čujemo još dosta kandidata večeras. Prema tome, vi pripremite dlanove. Mi smo vrlo koncentrisani i spremni za naredne pesme. Zoran Petrović i Nikola Stanišić nam dolaze na scenu. Zoran iz Nove Pazove, Nikola iz Koplja. Zoran je u timu Dragana Stojkovića, Bosanca. Prva pesma Ne žalim, Željko Samardžić. Ovde su Zoranov kolega. Dobrodošao. Hvala. I sestra, nešto tako. Da. Viđali smo se i ranije ovde, ovo je sobi emocija. Ti uvijek imaš malo laganu tremu i strah. Ali dobro, i ličite, baš se vidi da ste se ono, tu zajedno. Da vidimo šta je Zoran pripremio sa Bosancem ovu pesmu. Evo satima već stojim, tu pod prozorima tvojim, sam od sebe krijem bol. Ma bre, super si. Gledam senke pripijene, da je neko drugo vreme, sad bih napravio lom. Ali znam da prava nemam, da od tebe više tražim, no što možeš da mi daš. Zato puštam da me varaš, zato verujem u laži, koje pričati mi znaš. To je cena moje slepe ljubavi, to je cena tvojih nežnih godina. Ne žalim što umirem za tobom i onako sam za tebe živeo. Ne žalim što dušu sam ti dao, jer bez tebe duše nisam imao.
tebe ostari. Ne žalim da s drugima te delim, samo pusti da kraj tebe ostari. Hvala mnogo. Hvala Zorane, prebacujemo se iz Nove Pazove za Skoplje. Nikola Stanišić, 21 godina, Timo Marije Šerifović, sam sam, Đani, nije sam, tu su mu prijatelji, dobrodošli, navijači, podržite vašeg Nikolu. Ostani svogo, nek te sreća prati, a ja ću negde naći svoju sreću. Sve što je lepo, život mi uskrati. Zašto te nema, izdržati neću. Sve što je lepo, život mi uskrati. Zašto te nema, izdržati neću. I sam sam, dok te ljubi drugi, facu, ne znam šta da radim. Kao, da li? Ide. Ide, jel? Dobro. I sam sam, dok te ljubi drugi neko ti si, sad za mene samo san. Znam da si od mene sad daleko, neću da preživim ovaj dan. Sam sam, dok te ljubi drugi neko ti si, sad za mene samo san. Da preživim ovaj dan. Hvala Nikola. Idemo dalje. Ponovo Zoran Petrović iz Nove Pazove. Staromodan tip. Hari Matahare. Drugo malo brže izdanje. Biću tebi kao brat kojeg nisi htjela. Svi bi vatru, niko dim. Dobra djela, kada me tuga zagrli, bio mi dobro stoji, sam sebe opkolim i gitaru sklonim. Jer ja sam staromodan tip, ovo nije loše. Jer ja tugu ne dijelim, kada slome me je samo osmijeh nabacim. Jer ja sam staromodan tip, jer ja tugu ne dijelim, kada slome me je samo osmijeh nabacim. Kada slome me je samo osmijeh nabacim. Jer ja sam staromodan tip, jer ja tugu ne dijelim, kada slome me ja samo osmijeh nabacim. Kada slome me ja samo osmijeh nabacim. Ona bacio i 6 glasova u međuvremenu, hvala Nova Pazova. Idemo Skoplje. Skopima mikro klima iz Gorleta. Dobro. Nemački policajci samo Bob. Druga pesma Nikole Stanišića iz Skoplje iz Makedonije. Veselo osmeh na lice. Lagano.
da vidimo kako je spremio ovo. Peti krug je, ljudi, borimo se. Ej, nemački policajci, ne recite mojoj majci. Na robiju da sam pao, varao sam i ja i krao. Moj najbolji drug me proda, odnela ga mutna voda. Delili smo pare žene, pa sve palo je na Živ sam, zdrav sam, nek ne brine, doći ću joj do godine. I neka zna moja stara, doneću joj brdo para. Živ sam, zdrav sam, nek ne brine, doći ću joj do godine. I neka zna moja stara, doneću joj brdo para. Nikad nisam svirao s ovim. Čekaj, se čuje. Živ sam, zdrav sam, nek ne brine, doći ću joj do godine. I neka zna moja stara, doneću joj brdo para. Živ sam, zdrav sam, nek ne brine, doći ću joj do godine. I neka zna moja stara, doneću joj brdo para. Šest, pet, šest, šest! Imamo rezultat, šest, šest! Bravo, momci, ujednačeno! Neverovatno, ali je tako. Dakle, Zoran Petrović je već nakon svog nastupa ugledao ove šestice i ne samo što je on nasmeja, nego i svima nama nabacio osmeh sa ovom drugom pesmom. Hvala na tome, čestitamo. Hvala vam mnogo. Tako je. Hvala. I Nikola Stanišić, bravo, iz Makedonije. Ma, dve lutke. Marija igrala, nije ni videla da su na kraju bile šestice. Ništa, tako je, lutke. Ali su stigle i ove poslednje. Hvala. I zato je izjednačeno. Ugasite tastere. E sad. Bez daljnjega, kec najbolje. Glasamo. 3, 4, sad. Staromodni tip. Bravo. Čestitam, šalim se, ovo je zbog pesme. Hvala mnogo, predivni ste. Ali stvarno je, evo, 5 glasova, ogromna prednost za tebe u ovom ponovnom glasanju. Stanac, ti pisao ovu pesmu, staromodni tip. Ti komponovao. Žao mu je što nije. Ja sam to snimao u svojoj, ono, komponovao u svojoj mladosti, gledajući ovako kao što će biti Popović, i onda sam tako krenuo da pravim. Dobro. Dobro, Nikola odlazi u Baraž. Da. Ali sam, mislim, 6 glasa u prvom ovom glasanju. Nikola je u drugoj pesmi bio odličan, ali te duže koštala ova prva pesma, mislim, Džanje, dobro, ajde. Ja ne znam, ja bih ovde neke malo brže komentare, ako može, evo, krenut ćemo Dane, pa redom, idemo brzo. Petroviću, Nova Pazova, odličan u drugoj pesmi. U prvoj bismo mogli da diskutujemo malo, ne previše, ali u drugoj si briljirao i to ti je donelo svih 6 glasova. Video si to i sam. Hvala mnogo na tome. Momak broj 2, Nikola Stanišić iz Skoplja, simpatično. Ništa van, malo ti je niska ova druga pesma bila, nizak tonalitet, tako da dobro si prošao. Dobro, Sneška. Šarmantan, kandidat broj 1, vrlo šarmantan, zabavili si nas lepo. Dvojka također, bilo je lepo, zabavno, gledati te, ali Marija, šta je, koji je ono aranžman? Šta je ono za sam? Jedini koji postoji. Ja? Pa to je original Matrica, šta je? Ništa mi se to nešto nije dopalo, ali druga pesma odlična i čestitam ti u svakom slučaju. Dobro, Milica. Srećno u Baražu. Meni isto tako. Pevački nije ništa bilo specijalno, ali toliko ste lepo nešto tako sa tim nekim šarmom i tim pozitivnim. Tačno ono što volim da vidim na bini. Pogotovo kad ide broj 1, on meni toliko ima neku poznatu facu. Kao da gledao sam te, spadaš na tu binu. Kao ono da si deo bine. Ti znaš da on i kad spada on se smeje. E, to je moj tip. Bravo. Znaš, gledao sam neki komentar, su rekli i mi bi volili da se smijemo kao Mili, non stop, pa onda 3. Kratki komentari, rekli smo, kratki, da. E, daj, učuti, brate, hoću nešto kažem njemu, nemoj ti me... Neka Đođe, neka govori. Sad ću ponoviti taj komentar, da se smijemo ničemu. Kao da. A to su ljudi koji su stvari
gledaju sa osmehom u život. I za to mi se upravo najviše tako svidelo, ali to ovi kad shvate, shvate jednog dana. Jelena? Pa ja bih samo za kandidata broj 1 rekla da ti si kao neki star mali, onako u tom modelcu. Staromodan tip, pa to star peva. Mali, pravi si star mali, onako kao neki čika sa 19 godina, ali u najpozitivnijem mogućem smislu, yes, tako siguran, tako šarmantan, na jedan gospodstveni način, previše ozbiljno i previše čudno lepo za momka, prosto dete od 19 godina. Da. Verovatno su te tako mama i tata vas pitali, podigli, ali prelepo. Prelepo. Mnogo vam hvala. Znači. I mnogo si sladak, pogotovo kad se smeješ, imaš, emituješ lepu energiju i dobro pevaš za početak. Hvala, Jelena. Hvala vam. Dobro, Đorđe. Baš je sladak. Oba kandidata su dokaz da, iako je osmi par, uvek postoji energija ukoliko si pozitivan i da podigneš žiri, da podigneš publiku. Svaka čast kandidatu broj 1 na ponašanju scenskom, meni se to dopalo, a kandidat broj 2, ova druga pesma me je kupila zato što stalno pevaju o nekom da ti kupim BMW-a, da ti kupim Mercedes, kola i to. Ovo je neka istinita priča. Zezno baja priču, javlja se Kevi i kaže će dođe sledeće godine s brdom para. Ma super ste mi, obojci. Pa se sećate kada je tu pesmu pevao Strahinja Živanović? Očigledno nije tako dobro otpevao kao ovaj mali ovaj. Otpevao je fenomenalno. Jer jeste. Ma, otpevao je, dobio šest. Pa šest glasova je dobio, šta sad? Ma, evo, njega ću da pamtim. Pa jeste, ali ovog, zaboravio si ovog. Ne, veze, Viki, izvoli. Očigledno ta pozitivna energija, svi komentarišemo i svi smo je primetili, to je ponekad mnogo važnije i bitnije nego samo to da kažemo pevanje. A pored toga vi ste jako lepo i korektno i pevali. Nikola, ti si meni simpatičan još od samog, ne znam zašto, taj tvoj osmeh i ti kao ti, kako se boriš i uvek za malo i ti prođeš, ono, Bog te čuva prosto. Još dok Bog si bio te kod... čuva, ja, pa je. Jeste, pa pomažem sve vreme dok jeste, vi, je bio... Vi ste ga izbacili u prvom krugu, ja sam ga vratio. Pa tako... ti što ga nisi spremio, pa ga mi ne bi izbacili. Pa nisam bio u mogućnosti, ali evo ga sada skoro u šestom. Da, znači još dok si bio kod Milija, pogotovo sad kod Marije, ti uvek imaš neku... Druga pesma ti je bila fenomenalna. Dobra, dobro si to donio, džuskaš, pevaš, igraš, sve super. A što se tiče Zorana, kao što rekoš, ne znam da li si star mali ili sve, ali si retro, znaš, i ta džuska, to tako, to retro, to mi je super. Pa jedinstven je. Jedinstven je, da, takav je, on je jedinstven u takmičenju. Odlično. Dobro, čekamo Sanče. Sanče. Čekaj, Bosanče. Pa ja bih krenuo od mog kandidata. Pa samo ja. Oni priče. Pa dobro, Popoviću, ne boj se plašiti, ja imam nadimak Bosanac, ali nemoj se varati da sam ja baš Bosanac. Dibidus. Iz Vica. A šta pa, iz Bosancima? Ajde, priče, iz Vica. Dobro, je meni žao samo što one trebe nisu izašle s tobom da utrese, ali nije, Popović je rekao, ne dolazi u obzir. I za to sada u ovom krugu još nema. Možete garderobu, neke pomoćne instrumente, ali, je ovaj, ono, ali ništa trebe. On je jedan divan momak, lako se sporazumijevamo, jer je muzičar, eto, ponavljam, po ko zna koji put. Šta sviraš? Završio sam osnovnu muzičku školu za harmoniku, a uporedo sam svirao i klavijaturu i gitaru sam učio sama. Sada sam u srednjoj ekonomskoj školi i isto tako u srednjoj muzičkoj školi za smer kontrabasa. Bravo, kao žilet. Eto, to, neka bude to, to eto, neka to bude završnica moje priče. Dobro. Ali daj da izađe s kontrabasom sljedeći put, brate, da prži nekuda. E, to ti je dobro. Ovo što ti Mili rekao. To je dobro, to imaš prava. Staviš stalak, kontrabas, pom, pom, tako, pim, pom, i krene, a ima pesama i tvoj mentor sa harmonikom i onda kaos, postoje opet problemi. Ajde. I trebe oko njega. Maro. I Marija Šabić. Nikola, istina je da je prva pesma bila, da je malo ljuljala, ali si u drugoj pokazao zapravo sve što znaš. I to je negde jako važno, obzirom da ćeš tu pesmu pevati u baražu. Sretno ti bilo. Šta da ti kažem, drugo, Boris? Eto. Sretno, mom. Završi smo i ovaj deo. Idemo dalje. Lepa energija, samo neka se nastavi tako. Aleksandar i Melika dolaze na scenu. Aleksandar iz Ohride, iz Makedonije, Melika iz Srebrenika, Bosna i Hercegovina. Treći Aleksandar, Marija, Divlje jagode, Đorđe David, Tim, ovdje su tetka i drugar. Ti ja smo sunca dva, ti jako anđeli, spojili se, nebo
smo letjeli, do duge mi smo željeli, do duge mi smo plovili, na krilima od sjena mjeseca. Nisam bio mnogo jak, da odolim na tvoj taj znak. Zemlju si očarala, zauvijek si mene uzela. Trebam te, Marija, neba do neba. Pogledi me, Marija, moja Marija. Trebam te, Marija, neba do neba. Pogledi me, Marija, moja Marija. Meni suđena. Zajedno smo plovili morem plavim nebeskim, zajedno u vječnom nestali. Trebam te, Marija, od neba do neba. Povedi me, Marija, moja Marija. Trebam te, stepenice, stepenice ide. Hvala Aleksandre. Hvala. Prebacujemo se iz Ohrida za Srebrenik u Bosni i Hercegovini. Melika Moranjkić u timu Jelene Karleuše. Edar Lezi. Ovde su mama i, i Melikina sestra. Oro Kelena, Oro Kelena, Dive Kerena, Sa glasa za Meliku. Prebacujemo se dalje. Aleksandar Josifovski, Bijelo dugme.
imam Boga, u paklu gorit ćeš. Sanjao sam, e kako ulaziš u moju pjesmu, ulaziš prosto u svoju baštu, pod bazu dolječu ti lastavice, ja pjevam bijela mi krila rastu, a više me ne boli. Sanjao sam, e kako s anđelima jedeš trešnje, i kako anđeli na mene liče, i kako šapućem u tvoje krilo, rađaj mi djecu kao kolačiće, a više me ne boli. Ajde! Moji drugovi odavno kuća imaju, samo moja kuća je bez krova, prokleta bit ćeš. Ako ima Boga, u paklu gorit ćeš. Hvala. E sad jedna Vranjanka. Melika iz Srebrenika peva na Vranjanku. Da. Staniša Stošić, druga pesma Melike iz Srebrenika. Volela me jedna Vranjanka, od svih lepša lela jele. Sovka, nit je koštana, već najlepša lela jelena. Imate tremu? Da. Imate tremu? Pusto, pusto, pusto mi je sve. Pevaj, Melika, pevaj! Pusto, pusto, pusto mi je sve. Nema, nema moje jelene. Dođi, dođi, lelo jelena. Ti si moju Melika. Hvala. Imamo 6-6. Marija je odlučila da će ipak biti naknadnog glasanja. Dakle, Josifovski, Aleksandar sa Ohrida, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, dobroveče. Samo svima. Pre nego što nastavite dalje. Da kažemo i da je dođi ovo... Dođi sta. Melika Morankić iz Srebrnika, čestitamo, dođi bravo, vamo. Dobro nam došla. Ja. Dođi vamo. Zašto? Ti, ti! Što te zovem, jebote? Šta ću? Šta je, šta? Dođi kad te zovem. Ti, ti! Jel se ovo snima? Šta je bilo? Naravno da se snima. Keži. Ma dolazi, nemoj da se snima. Ja ne mogu da verujem. Pa, Đorđe, želi zagrljaj, Marija. Povratit ću. Povratit ću, stvarno. Marija. Povratit ću. Marija, ali priznaj da nije to to. Samo Saša zna lepo da te poljubi, jel tako? Sale, ajde poljubi Maru, onako kao što je ljubiš. Svaki put kad sedne pored tebe. Ajde, molim te, Sale. Vidiš, Đorđe, kako se glasa kad se čuje, kada se poznaje program koji ti nije tako blizak. Razumeš? E, moj Đorđe. Pošteno, lepo. Evo samo da vidim u kom trenutku ste spremni da ovo uradite ponovo. Ugasit ćemo glasove. A sad, Marija, da ja ne dođem tamo da te ljubim. A gde najviše voliš, glasaj tu, preglasavaj kako treba, kako ti je blisko srcu. Može prvo poljubac.
Ljubili smo, sajde, nemoj, molim te. Aleksandar ili Melika? Idemo, jeste spremni? Jesmo, ajde. Može, 3-4 sat. 3-3. Pa ne biti se. Izašlo iskreno. Ali nismo se dogovarali, ništa. Ali veli, pa da niko nije pogledao ni u koga. Ajde, mogu bi novčić sada. Ugasite im tastere pola. No, nopsovati, dakle, to nije dobro. Dakle, stvarno ste ujednačeni, tu nema šta. Živite se ali stisnite za koga ste glasali, čisto da vidimo. Ajde, ja se kjeci. Dobro. Ajde, čujemo... Bosanac, ne igraj se sam da glasam. Ja hoću samo da kažem, kandidat broj 1 je bio dobar večeras. Malo mi nešto možda falilo gasa, ali mi se istovremeno učinilo kao da ste to možda namjerno i hteli. Da te, jel jeste? Jesmo, da malo. E, okej, okay, onda je... Okay. Hvala Marija, mission accomplished. Sa druge strane, ova... Melika. Melika. Prva pesma, Melika, od kada se takmičiš sa tobom, imamo ovde strašne probleme. Prva pesma je nešto najbolje što si ti do sada u takmičenju otpevala. Dakle, hvala to puno. Je tvojih najlepših dva minuta. Tako da, čestitke. Čekaj, meni ne ide u glavu. Ako bude baraža, koja je ako ideš u baraž? Šta je ovde brza pesma? Šta je brza pesma? Eder Lezi sam uzela kao brzu pjesmu. Koju? Eder Lezi. Prvu. Bilo u rumbi. To bi trebalo da bude, ali nije u rumbi, nema veze. Nije bilo u rumbi. Nije bilo, bilo je vrlo dugo je trajao rubato. Bila je rubato neki poseban. Da. Vranjanka je bila u rumbi. Vranjanku su upropastili, ali ajte. Ko je ovo rumbu radio sa volkom basa, nije dobro uradio, ja sam jedva čuo. Ali dobro, neka pjeva šta hoće, lijepo je bilo, Boga mi. Yes. Hvala puno. Evo ja ću uzeti glas bez pitanja. Ja samo o kandidatu broj 1 neću da komentarišem. Meni se sve dopalo što si ti uradio večeras ovdje. Hvala. Hvala što se tiče devojčice, sve ti si... ali neosporno je jedan dobar pevač. Međutim, nisam pristalica diranja nekih pesama, među kojima je i Lela Vranjanka, a ako se već diraju, ne smije da se ide od suštine. To je neko moje mišljenje i to je jedina zamerka koju imam. Inače, tvoje pevanje je bilo večeras u redu. Hvala puno. Pa 6-6, mislim. Da. Evo, ja bi moram reći nešto. Moram, kratko. Snježe, si ti završila? Jesam. Ovaj, prvi kandidat, meni si ti fenomenalan i autentičan, čak si mi počeo na Đoleta ličiti i usta namještaš i sve ono ko zvezda, ali odmičeš, brate, mikrofon i to te koštalo falševa u drugoj pjesmi, a nema veze. Da. E sad, hvala. Što se tiče ove moje Bosančice, ja ću ti reći nešto. Ova prva pjesma, posebno, otmeno, dozirano, prelijepo. Hvala puno. Naročito kraj, bravo. Naročito s onom kapuljačom ko Madonna. Fantazija. Hvala puno, dragi. Druga pjesma mi ništa nije smetala, jedino ova Matica mi ne valja. Da. I to si dobro izgurala, Boga mi bi mnogi ispali i ja zajedno. Ko je radio Matricu za drugu pjesmu? Radila sam u Sarajevu, ali smo radili po aranžmanu s koncerta Jelene Tomašević pjesmu. Aha, da, ali nije dobro smiksano. Dobro, to je otprilike to. Ajde, Jelene, imaš nešto da dodaš? Da sam ponosna, Melika, na tebe. Ti si prava diva. Ti si prava diva. To je to. Hvala puno. To ili se rodiš ili se ne rodiš. Šta bacaš sa taj novčić i nerviraš? Samo ja da kažem mom kandidatu. Ma bacam novčić glava, zato što šiši novčić. Glava ne služi samo za šišanje, nego i da se misli. Zna se kad treba da se upadne, kad je druga pesma. Prebiću te ko mačku u džaku. Ne, samo bih htjela za tog kandidata nešto da kažem pre nego što ovaj odluči. I još nešto, spustili smo loptu, izvinjam se, evo, jer ste rekli, daj bre vi, daj malo. Tako je, i on je u prvoj pesmi pokazao da može svojim prirodnim glasom, ne onim rock, da peva jako lepo. Jako lepo. Ali fascinantno je... Koji roker može? Ajmo, Saša, ko ide dalje? Fascinantno je kako kandidat broj 1 menja atmosferu toku jedne pesme. Znači, i strofa i refren, dve različite atmosfere. Ali podignite loptu sljedeći put. Ti si tvoj favorit. Nije ovo. Podignite tu loptu sljedeći put. Ljudi, 6-6 je bilo 3-3. Ja ovdje ne mogu da odlučim ko je. Ne mogu da odlučim. Zašto ne? Ajde, ajde. Ako ćemo dodati ja. Ne mogu. Vidite. Ajde, samo jednu stvar kažem.
razloga i za jedinicu, ima razloga i za dvojku. Yes, tako je. Pa i vi ste tako glasali. Glasali ste 6-6 pa 3-3. Pa što niste odlučili? Ajde, imaš li odlučili ti nešto u pantalonama? Sebe. Ajde, mrdni ako smiješ. Ajde, govori. Neka pa i vuk. Stručno, baci novčić. Dobro, imali smo već ovakve situacije, tako da nam nisu nepoznate. Ne, nego mogo je dami da prednosti. Dobro, zašto izlaze mentori? Zašto izlaze mentori tamo? Jer nemaju poverenja u Popovića. Ne, podrže svoje kandidate. Na što to liči? Uvek si Popović ubio. Melika, pošto je ženska, prvo bira. Hoćeš ovdje gdje piše peto je pismo ili ćeš glavu ovu? Ovo se zove glava, ovo se zove pismo. Konsultacije sa mentorkom. Šta? Glava. Uvijek si bio kavaljer, mogu si da daš dami prednost, a ne da baciš pare. Ajde, čuti bre ti tamo. Neću da čuti. Pa što nisi dala onda? Dala sam kome sam ja mislila da treba. Pa šta onda? A, molim. Podelili ste se 3-3. Znači, tvoje pismo, da znaš, tu gdje piše 5 dinara, a ovo je glava, to je njeno. Dobro. Ne čujem ništa, deki. Aha! Bravo. Bravo. Počnite da vidite koje pismo. Reći bravo, a odlučuje Novčić, ali takve su pravila. Svi ste ko pokusli. Čestitamo. Pa ovo je ništa, da je Jelena Melika prvi put izgubila, da znaš. Ništa, Melika, ovu baražu uživat ćemo što ćemo imati priliku još jednom ovo da čujemo i vidimo. To je to. To je to, da? Jeste? Hvala. Super, bili ste sjajni. To vam je vrlo odavno, jasno? Da. Obzirom na ovo glasanje, muzika. Nataša Vodeničar, 38 godina iz Pančeva. Ana Bekuta joj je mentor. U šaci mi imaš Aleksandra Kovač, prva pesma. Nataša iz Pančeva, koja se takmiči sama sa sobom. Kako je dobro kada me voliš i uzme tvoje dodirnu. Slatko, kada me ljubiš, a oči me same skidaju. Ti dobro znaš da uzimaš, a ja dajem. Kriva sam, ne opraštaš, sad nema mi milosti. Si me imaš, koja za uvek, ne mogu levo ni desno, kolancima vezana. Ušad si me imaš, kako to volim, radi sa mnom što želiš, ja potpuno tvoj. Bila je to prva pesma posle koje Nataša ima dva glasa od Viki i Snežane. Lutka za bal. Sreli smo se prvi put u stopoteci. Parni valjak. Ajmo, ajmo! Gore u Ljubljani dok trajao je buk festival. Bacio je ruke oko moga vrata. Dobar par. I šta mi kaže dalje?
nećem u privatnom bar. Šteta bi bila da propadne stvar kad kažeš da smo tako dobar par. Ajde malo dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da propadne stvar kad kažeš da smo tako dobar par. Hej, hej, stoj! Šta ti misliš o meni? Da sam ja mačka samo za jednu noć. U ne, a ja sam samo šta nas ovdje. U moju sobu imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da propadne stvar kad kažeš da smo tako dobar par. Ajde mala dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da propadne stvar kad kažeš da smo tako dobar par. Kad kažeš da smo tako dobar par. Kad kažeš da smo tako dobar par. Bravo! Jedan, dva, tri, četiri, pet, pet, šest, devet, ide dalje, tako je. Đorđe David je odlučio na kraju, u samom trenutku. Đorđe, šta si se mislio da mi je znati? Pa nešto je, da, kolutao, razmišljao, ali čestitamo svakako i Nataši i Ani. Bravo, evo, imate odličnu predstavnicu u nastavku takmičenja. Bravo, bravo. Top. Prema tome, Nataša, bravo. Evo, sad možete ostaviti. E, sad ovde sam ja u dilemi. Što? Što? Evo što. Njen par je trebao da bude Mahir Mulalić. Međutim, dečku je, nažalost, umrla majka od korone. I doći Ana Blagić. I ovom prilikom, naravno, i u svoje ime, i u ime svih nas, pa i u svih nas, izjavljujemo saučešće porodici. S tim što, to ćemo kasnije pričati, da je Mahir bio ovde, pošto je on u svakoj emisiji dobijao 6 glasova, verovatno bi bilo 6-6, pa bi bilo neko preglasavanje. Sigurno, kad je... E sada... To sada svakako sada nije ni važno. Devojka je dobila 6 glasova. Ja hoću da kažem i da pohvalim Natašu. Kada sam videla program, rekao, ode, ova poludela, totalno. Otišla, mislim, preselila i ona. Ono, bez veze. Tako da, iznenadila si me. Iznenadila si me, iznenadila si me. Hrabro i dobro si se, jako dobro izborila sa ovim programom. Svima si nalupila šamar, ali ona je u pozitivnom smislu. Ja moram da kažem da je ovo najbolji napredak pevački ikada koji sam ja čula ovde dok sedim 5-6 godina. 100%. Nikad niko nije ovako pevački napredovao kao ti. Hvala, znači vredelo je. Ne da je vredelo, nego Ana, ova devojka i ove dve pesme, jako teške pesme, otpevala fantastično. Bravo! Hvala od srca. Kao što vidite, uvek se rad, mukotrpan i trud isplate. Ana, imaš nešto, dodaš? Nije propuštala ni jednu probu. Znate reći. Da, ja bi ako mogu da iskoristim priliku da se zahvalim Aleksandri Kovač, pošto mi je poslala u Matricu originalnu sa pratećim vokalima. Nekada sam pohađala njenu školu pevanja, pa... Čuje se to malo sad u ovoj pesmi. Pa, hoću da je ovom prilikom pozdravim od srca. Naravno i vama da se zahvalim i vašem timu, i Milošu Markoviću, i Dušanu Kaličaninu. I stvarno, hvala vam na nesebičnoj podršci. Aj, zdravo. Bravo. Ćao. Imaš vremena da učiš i da napreduješ još do narednog kruga takmičenja, a mi moramo na baraž. Putuješ svijetom, al Bosne nema, ni boljih ljudi, ni ljepših žena. Putuješ svijetom, al Bosne nema, da sam ja netko, ne bi ljudi život proklinjali, sve bi ruže ženi,
još hoću, pa neću, pa ne znam, možda vidjet ću. Danima i noćima ne znam šta mi je, danima i noćima ne znam šta mi je. More da su neke lude mađije, more da su neke lude mađije. Ubile me, ubile tvoje mađije. Ja sada znam. Sam zdrav sam, nek ne brine, doći ću joj do godine. I neka zna moja stara, doneću joj brdo para. Do posljednje emisije ovog petog kruga, kad ćemo da zaokružimo svih 60 kandidata koji idu dalje u takmičenje. E sad, ko je prošao do sada? Mislim, Vojo, da je prošao njih devetoro, jel' tako? Jeste, tako, devetoro. Poštovana publika, dragi gledalci, pozdravite devetoro kandidata koji su direktno prošli ovim redom. Hamza Sokolović, 25 godina, Konjic, Bosna i Hercegovina. Zorana Mićanović, 16 godina, Šabac. Srđan Stanić, 18 godina, Halmstad, Švedska. Melani Durmić, 24 godine, Elbruk, Holandija. Ovako pesma Eurovizije. Aleksandar Ljubičić, 26 godina, Brčko, Bosna i Hercegovina. Elsan Pilica, 24 godine, Bijelo Polje, Crna Gora. Zoran Petrović, 19 godina, Nova Pazova. Aleksandar Josifovski, 28 godina, Ohrid, Makedonija. I Natoša Vodeničar, 38 godina, Pančevo. Tako je. U ovom trenutku, dragi gledalci, imamo 55 kandidata. Sad idemo da vidimo ko će zaokružiti ovu grupu od 60 kandidata, jer u sledećem krugu imamo 3 emisije po 10 parova. Krećemo. Dalje ide 56. kandidat koji ide u šesti krug. Će ovo biti napeto. 56. kandidat je kandidat sa rednim brojem 4. Hoćemo li makar na kraju videti taj osmeh, Tamara? Nije mi dobro, hvala vam puno, dobro veče svima. Zahvaljujem vam se. Dobro, još jednom da kažemo, Tamara, možeš da ideš sa strane, ti si 56. kandidat. Ne znaš gde si, jel? Prema tome, još jednom da kažemo, završeni su svi 10 kompozicija, 100.000 evra Grand Produkcija uložila u nove kandidate. Prema tome, i auto, i sve, i tako dalje. Svi koji dođu do finala, potpišu ugovor. 9 godina ste zaštićeni od Granda i 9 godina možete da snimate, da radite šta god hoćete. Imaćete marketing i podršku naše produkcije. E, ali 50... nije stvarno dobro, ono se još trese. Ili ima neku stvarno vodu da da? Jel ima neko vode da donese, molim vas? Dajte malo vode. Ajde, Milija, ovam, pa vidi, Milija. Milija ništa ne radi. Jedan aplauz za Milija, molim vas. Milija ništa ne radi, sem što je spremio 10 kompozicija. Tako je, Milija. Idemo dalje. 57. kandidat koji prolazi. 57. kandidat koji prolazi. Dalje je kandidat. Kandidat sa rednim brojem 8! Čestitamo. Hvala puno, želim da se zahvalim svima. Hvala, Saša, hvala, Žeri.
Molim. Bravo. Čestitamo još jednom i slušamo se u narednom krugu. Pripremite se, bit će još oštrije. I znaš gde je levo, gde je desno. Ajde malo ovde kod Tamare. Tako je. Ajde. Da vidimo ko je 58. kandidat. Ko ide dalje? 58. kandidat. Dalje ide. Ostali su brojevi 7, 6, 5, 3, 2 i 1. Dalje ide kandidat sa rednim brojem. Dobro večer svima, Marko Petković, 30 godina Štrpce, Kosovo i Metohija, hvala puno. Brate, zasluženo si prošao, to sam siguran. Dobro, idemo, 59. kandidat, 59. kandidat, sada vidimo. I to je poslednji kandidat od ovih 1, 2, 3, 4, petero koji sede ovde. Poslednji kandidat koji dalje pazi ide. Sada, pazi. 59. je kandidat sa drednim brojem, dalje ide. Hoćemo moći, Belma, lagano. Bravo, devojko. Ušla si u šesti krug takmičenja. Mnogo sreće dalje. Evo, ako uspeš bilo šta da izustiš. Hvala vam. Ja bih prvo da se ispričam svojim mentorcama što sam im priuštila tahikardiju. Hvala vam puno. Ona se sva trese, ali tako. Dobro je, prošla si. I da kažem, ovog trenutka Gram produkcija odlučila da 60. kandidat bude... Dečko koji nije mogao da dođe zbog smrtnog slučaja, Mahir Mulalić, jer je u svih pet emisija dobio po 6 glasova. To je to. Svaka Hvala. Čast. Bravo. Trebalo je ovo preživeti. Svaka čast na tome kako su se držali naši kandidati, ali kao što smo najavili, večeras smo podvlačili crtu, upravo je to Saša Popović učinio. Prema tome, nama preostaje samo da poželimo mnogo sreće ovim 60 najboljim u narodnom krugu. Jeste, očekuju vas tri fenomenalne emisije, možemo da kažemo četvrt finala, kao što je rekao Saša, sa po 10 parova, dakle njih 60 će se boriti za ulazak dalje. Ne znam tačno koji je broj planiran za polufinale, ali o tom potom. Do tada da se mi zahvalimo našim vernim prijateljima, u mom slučaju to već mnogi znaju, hvala Mariji Šabić i njenom timu i večeras na ovoj haljini i hvala frizerskom salonu Mr. X. Proširite vidike, lepše gledajte u svet uz naočare Diopta i za sunce i za vid. A tu su i drugi prijatelji. Vitaliso Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucele kapilare. A Bioklinika Kurkuma Forte kapsule su obogaćene vitaminom C, vitaminom E i cinkom. Pomažu da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima i poboljšate pokretljivost. Kurkuma Forte kapsule da zglobovi rade ko podmazani. Sa nama su i sportske kladionice Soker, jedan od lidera u Srbiji u konkurenciji, oni koji priređuju sportske igre na sreću. Vrhunske kvote, fenomenalni bonusi, uživo klađenje, veliki džekpotovi. Sportske kladionice Soker, pravi igrači na pravo mesto. A generalni uvoznik Škoda automobila za Srbiju je Auto Čačak, koji pobednik ovogodišnjeg takmičenja Zvezde Granda dodeljuje automobil, možda baš ovaj, Škoda Skala. NET TV Plus, za sve naše ljude u dijaspori, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Bosne i Hrvatske na svim uređajima u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Vitalisov Sports Cream se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju brzavu cirkulaciju. I Fast Energy koji podiže energetski bilans, razbuđuje, okrepljuje telo i podstiče dobar provod i zabavu. Napravljen je sa prirodnim šećerom bez veštačkih konzervansa. Fast Energy. E, lepo, to je bilo to, ljudi. Namestite jastuke, posteljina. I mi ćemo uskoro. Laku noć.